www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa snaga.naroda2 361 5361 pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 19 časova uz moje mešovite tonske snimatelje za početak Vekija Grbina, a malo docnije Aleksandra Arsović, ona će doći u studio. No, pretpostavljam da ste čuli naše prve vesti, od 12 časova smo krenuli sa vestima i volio bih da mi javite kako vam se to dopalo, ima li smisla to, pošto mi ne nameravamo, to je bila samo proba, nećemo nikad više to ni da radimo, nego samo vidimo da li umemo, pa u tom smislu, pošto smo videli da umemo, možda i ne morate nam pišete. Šalim se, ove vesti će se ustaliti, imaćemo za početak od 12 časova, odnosno bit će i od 10 časova vesti u perspektivi, ali ovaj problem ove nedelje ćemo vjerojatno ovako ostaviti, a sledeće nedelje ćemo vidjeti možemo li da se proširimo i koliko. Tako da, eto, voli bismo da znamo, da nam pošaljete neku poruku ili nešto, da stavite do znanja kako vam ovo izgleda. Mi smo ovde svi manje više oduševljeni, a naročito smo oduševljeni našom novom koleginicom Marijom Savić, koja čita ove vesti. Marija, zdravo. Dobar dan. Zdravo, Marija, kao... Ti odgovaraš kao... Isus i Jozef, ono, kako ide. Tako nekako. Marija, ovo si sjajno uradila. Pa hvala, hvala na tome. Nadam se da to i slušalci misle. Ja sam siguran da misle, doduše, to mišljenje ćemo slušati sad, ja iz iskustva, ono, slušat ćemo svakog dana, to neće sad biti samo, svakog dana će biti komentara, ali dobro. U svakom slučaju, Marija, ti si moja koleginica, politikolog. Jeste. Ili politikološkinja. Ja sam zapravo novinarsko-komunikološka koleginica. Ti si novinarka komunikološkinja. Jeste. No. To, ne može čovjek se povata s ovim novim zanimanjima, vidiš i ti to. Da, ali eto, završili smo isti fakultet, to se nije promenilo. Naziv je ostao isti. Samo taj smer nije bio kad sam bio na fakultetu, sad su se smerovi izmenjali. Nekad se zvao samo žurnalistika, a sad se zove novinarsko-komunikološki, ono... Jeste, sad ima drugi naziv. Ti nisi pre radila ovakve stvari ili jesi? Pre ne. Odlično ti ide. Kao da dugo radiš, baš ono kad smo preslušali prve vesti, kad sam čuo prve vesti kako izgledaju, ja rekao, kud sad pustiše drugi radio dok ovaj ide, znaš, nisam mogu verujem da smo i ovako dobro uradili. Naravno, i veliku muku je podnoj Veki. On je izmontirao sve to i stvarno danas je nadrljao kao niko njegov. Jeste, ali je dobro ispalo. Ovo je najcrniji dan od kad se zaposlio. I šta me briga za njega, da je lupa glavu i oko njega, baš me briga. Šta se s njim dešava tamo. Dosta mi je moje muke. Lepo, ja sam veoma zadovoljan. Još jednom kažem, samo sam veoma zadovoljan. Lepo si to uradila, jer mnogo je važno imati dobrog čitača. Imao sam ranije situacije na jednom drugom radiju, pa ne može ga pročita korektno. Ovi tonci su kosu čupali, znači to se duže ispravljalo nego što je onaj čito, tako da u stvari evo sad imamo pravog spikera. Hvala ti puno.
Hvala ti što si sa nama i eto, sutra nastavljamo ovako. Hvala i vama, eto, onda se čujemo sutra. E, pi čaj, o, nemoj piješ ladne stvari, ništa ladno ne uzimaj, pošto je nama sad potrebno, tu svaki dan budeš, da, važi, da ne progovoriš iz baritona nešto. Da. Hvala ti, Maja. Važi, hvala vama, prijetno. Prijetno. E, dakle, mi po običaju ovde desmo. E, Cviko kaže, dobar dan i vama, vesti su super, Marija je super, hvala lepo. Mićo kaže, Milanče, vesti su odlične ideje, ali samo da urednik ne bude sa fokusa. Šalim se, znam da nema šansone za to, samo napred, Marija, kaže Mariji, samo napred, Marija, da. E, slušali ste vesti, pomoći su onako same po sebi interesantne, bit će i novih vesti u toku dana. Interesantno je kako se zakuktava ovde sve vesti, dobre, tera i dalje, kaže veliki on, dobro. Zahuktala se ova priča oko novih zahteva iz Europske unije, oko zahteva za priznanje Kosova, a indirektno priznanje, ali i priznanje. I sad u cijeloj ovoj stvari malo je neprijatno što se traži od naroda, recimo Tomo Nikolić preko do duše iz usta Stanislave Pak, njegove savjetnice, traži eto referendum. Referendum je danas deplasiran potpuno. Puno je obesmišljen. Referendum je imao smisla pre ulaska u briselske pregovore, ali tad bratija nije bila raspoložena da raspiše referendum. Tad su sve znali kako treba. Niko, no, no, i Evropska unija, i Kosovo, i levo, i desno, i prijatelji, i drugi prijatelji, sve je bilo udrobljeno, jedna smešna, naravno, priča. E, sad od jedan put, pomagajte drugovi, što bi rekao Oliver Mandić. E, narode, aj kao da te pitamo šta sad misliš. Pa šta narod može misli posle briselskih pregovora? Posle odluke Ustavnog suda, koja se oglušila o sve to, šta sad narod može se pita uopšte? Čemu sve to? Kakve su sad to fore sa referendumom? U ovom trenutku je referendum potpuno besmislen. Dakle, Ustavni sud je doneo odluku da briselski sporazumi nisu u nesaglasnosti sa Ustavom, odnosno da nisu deo našeg pravnog sistema. Ovi su ispregovarali šta su imali u Briselu. Hiljadu puta su nam rekli da ono što je Borko dogovorio, da oni ne mogu da, Borko Stefanović, što je on dogovorio, ovi ne mogu da promene, jer to je međunarodna obaveza, pa su sad oni napravili još niz međunarodnih obaveza. I šta sad, kakav referendum? Šta da podelite odgovornost sa narodom koji ništa niste pitali? To je sad ideja oko referenduma, to je ta fora najnovija. Dakle, ajde narode, podelimo odgovornost. Šta znači sad to? To je neverovatno do koje mere srpska politika može da opadne, do koje mere može da bude ono, kako bih rekao, ispod svakog nivoa neke politike. Sad se od naroda traže bude saučesnik u čemu, u briselskom sporazumu. Naravno, do referenduma nikada neće doći. Ja sam potpuno siguran da ovi nikad neće raspisati referendum na tu temu, ili ako ga raspišu, raspisat će ga u nekoj krajnjoj nuždi, kad treba njihovi položaji da se spasavaju, a ne Kosovo. Dakle, ako referendum ikad bude raspisan, to će biti samo zbog ličnih sudbina, a ne zbog Kosova. Sa druge strane, ako već misle, ako je Toma Nikolić tako nameran da se poziva na referendum i da ga priziva, ajmo onda i referendum u Evropskoj uniji o jednom trošku. Hoćemo li u Evropsku uniju ili nećemo? I će sad opet ovi da budu pametni da nas vode ka Evropskoj uniji, pa kad budemo totalno kljoknuli, e, ili hoćete u Evropsku uniju, onda bude referendum. Pitajte nas danas, da ne stradamo više na tom putu. Treba da nas pitate pre 10 godina. Nego mi postradamo, idemo nekim putem do kraja, do provalije. I dok letimo dole u provalije i dok nas vuče gravitacija, e, kao jeste vi bili za to da idemo u ovom pravcu, ma nemoj. Neverovatno kako je to šibicarski fore vladaju. Još jedna šibicarska fora koja onako mi je udarila u oči, da je Stoltenberg mlađi u Crnoj Gori rekao da je sasvim ok da Skupština Crne Gore odluči o ulasku u NATO pak, da nema potrebe da se pita narod, što je vrlo loš znak za Crnu Goru i vrlo loš znak za one koji se protive ulasku Crne Gore u NATO. A jak signal Milo Đukanoviću da može nastaviti tera ko što tera. Posle ove poruke Stoltenberga, mislim da neće me iznenaditi ako Milo ove proteste vrlo brzo rasturi.
na silu. Naime, gost iz NATO pakta je rekao da, ajde parafraziram ovako, ne tražim tu vest, da su istraživanja javnog mnjenja uvek sumnjiva, ali da je parlament otprilike reprezentativan u odnosu na javnost. To je onako, ne može se tumači ni u jednom dobronamernom ključu, on jednostavno hoće Crnu Goru uvući u NATO preko parlamenta. Parlament u Crnoj Gori, kao i ovaj ovde, ne da ne odslikava biračko telo, nego odslikava još jedino interesne grupe. Ovdje više ne postoji, dakle, ni mogućnost da se formira parlament, a da to nije parlament interesnih grupa. Narodni zastupnici naroda, ili poslanici, ali kao poslanik je pre svega zastupnik naroda, to više ni kod nas, ni u Crnoj Gori ne postoji, ni kao daleko sećanje. Da je tako nekad bilo. I treba se, mi u Srbiji ako dođe dotle, ne smemo da čekamo da parlament odluči. Jer će odlučiti isto koji Milov parlament, bez ikakvog zazora, kako god bilo, bez ikakvog problema, će se to tako dešavati. Dakle, parlament nije reprezent više ničega. Dobar dan. Dobar dan, Milane, konačno. O, Rajko, zdravo. Pa zdravo, ne mogu da te dobijem nikako, ili imaš gosti, slušam te, a ne mogu da dobijem vezu. Šta sam htjela da kažem, ja mislim da Vučić ne sme da prizna Kosovo, ne sme niko. Ne, to je od davnina tako i to ne sme da se usudi niko. A Vučić, ako to uradi, to će biti, mislim, ono, znamo šta bi bilo kad bi bilo. Tako da on to ne sme da uradi. A šta misliš da bi bilo kad bi on priznao Kosovo, milion ljudi bi bio na ulici? To stvarno misliš tako? Nešto bi bilo milion na ulici, nego... Eksplodirao bi Facebook. Nešto bi Facebook, nego... Ima, Milane, naših po inostranstvu koji mu prete, mislim, tamo ovi naši iz inostranstva. Oni divi junaci naši iz inostranstva. Poslali su im otvoreno pismo da ne smiju da priznaju ništa. Tako da on ne smije niko, nije to ničija dedovina, to je srpsko i nema pravo niko da prizna ništa. Pa ničija dedovina nisu bile ni onolike firme po Srbiji pa odoše. Pa ajde sad, kad je narod to dozvolio, dozvolili smo sami da nas tako vodaju, da nas gnjave, sami smo krivi za to. Neće niko da izađe na ulice, neko se plaši, neko ovo, neko ono, neko se plaši da ne bude rata. Svi se boje nekog rata, pa ovo nam je gore nego rat. Ovo, gore nam rata ne treba. I tako, to mi se neko što pričao. Biće opet ono bolje rat nego pakt. Bolje rat nego pakt, tako. Ponovit će se istorija, da. Tačno, neka se ponovi, ali bar da znamo na čemu smo. Neka ostane omladina, neka omladina bude u pozadini, a ovi, izvini Milane, su negdje ti bi morao. Pa polako se spremam za penziju, Rajko, pravo si. Ja bi morao polako se spremam u penziju. Pa dobro, dolaze te mlade snage, treba se oviš kako izglede. Ako ideš u redu, onda ne trebaš da ideš u rad. Ovi mladi su takvi da oni prete onima koji prete Vučiću. Znaš koliko su ovi klinci danas opasni? Ono. Aha, da. Ma džabe prete, ma jok, nema toga ništa. Vučić je da da ostavku i... Ba, da ga zamolimo i on će da, šta će? Pa ne, da će sigurno ostavku, to ti garantuje, Milome. Vidjet ćeš, evo... Što kažem, možda se kladimo da će Vučić ubrzo da da ostavku i u nedelju će biti... Vučić sam odlučuje svoje ostavci čim iz Brisela jave, čim mu daju potvrdu za to. Ma ne sme on, kakav Brisel, kakvi bakrači, ne sme on to da uradi, ni pod razno, niko ne sme. A Rajka, šta sam sve mislio da ne može i ne sme? Ma da, ali ovo je nešto drugo, Milane. Ovo je nešto drugo, ovo je opasno po život, po njega je opasno. A podjednako je opasno i da... Pa znam, ali... Nisu ga ovi doveli ovde da on ode kad on hoće. Pa da... Ako razumeš što hoću ti kaže. Sada on kaže, ja bi otišao, i kao, čekaj bre, ti imaš neki aranžma s nama ili... Znaš... Da, a to, ovaj referendum i to, to je čista glupost, što si ti malo pre si sve lepo rekao. Daj onda i referendum da nećemo u Evropsku uniju, gotovo.
što će svi da potvrde, neće... Njima potvrde. Eventualni referendum oko Kosova danas tako treba je posluži samo da zaštite svoju poziciju, da, i da spasu svoje lične sudbine, u smislu, evo, narod je rekao, znaš. Da, a narod će reći ono što mu RTS bude duvo 15 dana pre referenduma, i to je početak, da, i kraj cele priče. Da, a Pink naroče. I Pink takođe. Pink je naroče zato što su oni prijatelji, ono, ali ne, nema šanse, ja ti kažem, Vučić će dati ostavku, to je neminovno. Biće na Pinku u nedelju, ovaj, Vučić, pa će da kaže sve šta. Meni je prošle godine jedan srpski poznati politički analitičar pričao kako će Vučić, dakle, prošlog septembra, od tad je prošlo 14 meseci, da podnese ostavku, jer ne zna kako se nosi sa problemima. Ja sam mu nudio 100 evra odmah da se opkladimo da neće. Aha. I on nije prihvatio opkladu, ja bi bio bolji za 100 evra, a to je to, mislim, znaš, neće podneti ostavku. Hoće. Dobro, ajde vidimo i to čudo, ali... Ajde, u 100 evra. Ma ne može, šta će radi u životu posle? Molim? Šta će radi posle? Pa, ajde, rekao sam, neću da pričam, ali da ti kažem, on će da preći kod Šešelja. Ajde. Preći će kod Šešelja i idu zajedno sa Rusijom. Rusi će da dođe ovde da otvore bazu i ovo što Šešelj bude njemu rekao, to će da radi. Vidjet ćeš. Hoće i Batman s njima. Molim? Hoće i Batman s njima. Batman, Superman. Mm-hmm. O, mogu oni, samo da obuku gaće preko pantalona, ko svi super heroji i može sve, nije frka. Da, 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 vidit ćeš, tako će biti. Jer Vučić bez Šešelja ne može. I ovaj, Šešelj može bez Vučića, ali mu gleda kroz prste, zbog toga sigurno je on njemu, dok je bio u Hagu, prenosio sve što se događa i zato Šešelj njega ponekad brani, mislim, ono, i to. A Nikolić je napada zato što ga je izneverio. Naravno, što se zakao u crkvu da će da mu čuva porodicu i to sve, a on to nije odradio i što je stranku ovaj razvojio i zbog toga mesec i po dana nije mogao sebi da dođe, što je SRS nije prešla cenzus. I to mu je bilo jako teško i zato krivi Nikolića i ne voli ga uopšte. A ovaj će vidjet ćeš, evo tako, evo sad ti kažem da će to tako biti. Sad vidjet ćemo opet. I tako. Ja dobro, tebe pozdravljam, slušam te, uglavnom te slušam, nemoj da misliš ako se ne javljam da te ne slušam. Znam ja da ti mene slušaš. Ja slušam, naravno. I pozdrav svima tamo, koliko vas ima, ne znam. Pozdrav, Rajka. Ajde, hvala. Zdravlje, prijatno. Hvala. Živomir kaže, veoma lepo iznenađenje, čestitam, drago mi je da upalilo. Mićo kaže, pozdrav, vesti su na vrh, delim oduševljenje sa vama, živeli, hvala ti, druže. Srđan kaže, nema šta da pitate, vesti zvuče sasvim osvežavajuće, tačnije rastete u najbolji radio na našim prostorima. Nova koleginica takođe zvuči sjajno, ima svu našu podršku i pozdrave dobrodošlice. Mićo drugi kaže, Milanče, moram ti priznati me ovih dana, Milo je neki prijatan vetrica istoka, Vetrić Putinić, ali me ne čudi ni žurba Amerike i Engleske da što pre upregnu srpski narod u NATO. No, Stoltenberg je imao šta da vidi u Podgorici, ali postavlja se pitanje ko će u Srbiji pokrenuti proteste ispred vlade i Skupštine Srbije sa istim zahtevima kao što su im isporučila braća iz Crne Gore. Hoće kad bude ljudi ko što je Gojko Rečić. To je tako. A ovo što se tiče, stavi se u situaciju Glavonja sa Zapada. To je logično. Ja bi postupio na njihovom mestu isto tako. Dakle, opekli su se sa Rusima, delimično su se opekli u Ukrajini, opekli su se u Siriji. Ja da sam na njihovom mestu, na mestu Amerikanaca, ja bi brzo izgazio sve moguće tačke otpora. To bi mi prvi refleks bio. Znači, da isključiš jednog po jednog potencijalnog saveznika Rusa. I sasvim je logično očekivati da mi budemo prva žrtva ovde. Aj, Crna Gora svakako, nego mi. Znači, potpuno nam očukati rogove, što kažu seljaci, ono, poseći nam rogove, da slučajno ne bi bili neko rusko uporište ovde. To, ja bi na njihovo mesto tako rezonuo. Đorđe kaže, odlična je forma za radijske vesti, to je nedostajalo pravom radiju, pozdrav sa Đedapa, pozdravi tebi, Đole. Veliki on kaže, kakav crni referendum, sad je pitanje svih pitanja kako da predamo Kosovo, a da ja ne budem izdajnik. Upravo to. Kako da se narod složi sa onim što ja radim? Jer sad pazi, ti kad izlaziš na referendum, imaš glasačku mašinu SNS-a i ogromnu masu naroda koja je nezainteresovana.
i ovi mogu da izađu na referendum i mi svi mislimo da će referendum biti u našu korist. Ne znam zašto tako mislim. Izaći ćemo i reći ćemo, eto, nemojte zaboravite, kod referenduma ne sede sve partije pored kutije. Onaj ko broji glasove je na referendumu apsolutan u odnosu čak i na izbore. Prvo pitanje referenduma mora biti da li ste za vraćanje pregovora o Kosovu pod okriljem Ujedinjenih nacija, kaže eks Gračac. Drugo, da li ste za prekid briselskih pregovora. Nažalost, referendum će biti samo onda kada ide u njihovu korist ili kad se vlast odluči izvući iz problema u koje su se uvukli. Tačno tako. Tačno tako. Da li smo za vraćanje pregovora pod okrilje UN? Ja čak više nisam siguran da je to moguće. Dakle, nisam siguran da je moguće sad vratiti se tu stepenicu gore, nešto sam skeptičan. Da li smo za prekid briselskih pregovora? Glasačka mašina SNS-a će reći ne, treba još pregovarati. To je to. Mislim, situacija je vrlo loša u ovom trenutku, ne treba se zavrati. Dragan kaže, ne čitaj. Brate, neko je život majka, neko maćeha. Stojane, sve si u pravu. Kaže, bravo za gaće preko pantalona, kaže vlada. Pa, takvi su svi superheroji, nose gaćone preko pantalona, ako si pretio. Dule kaže, ako se Vučiću i Šešelju poklopi ona devica u drugoj kući, a Venera im uđe u bika, može svašta bidne. Može, boga mi, ja vidim da su tu neke, kako bi rekli, onostrane sile su se uplele u taj odnos. Šalu na stranu, nastavlja dalje Dušan. Naši izdajnici su previše uremljeni i ucenjeni sa zapada. Ne vidim način da pređu na pravu rusku priču, da se preobuku u nacionalnu ideju, u koristi u dogovoru sa zapadom, to da, ali iskreno nikako. Vidi, postoji jedna stvar koja ide u prilog toj teoriji da bi mogli pređu na drugu stranu, ali to je krka priča. Dakle, njima je svejedno koju će priču prodaju. Oni prodaju tog trenutka taj proizvod koji drži na tom mestu gde su. Oni zarađuju, to mora se razume u tom ključu, to je njihov posao, oni zarađuju kao političari. I on prodaje danas, kao što dobar trgovac, danas prodaje sredstvo za pranje veša, sutra prodaje keks, prodaje ono što ide. I tako treba razumeti taj njihov posao. E sad, dakle, nemaju uverenja, pa im je lako da prelaze sa jednih na druge. Sa jedne priče na drugu priču. To je ono što im ide na ruku. S druge strane, ja ne mogu se setim nikoga koji je odrekao pulena zapadnog, kojim je odrekao poslušnost, a nije bio dramatično kažnjen. Ne mogu se setim jednoga. Od Pahlavija do Norijege i svih ovih ostalih, svi su visok ceh platili. Mislim da ovi naši nisu spremni prihvatiti taj ceh. Ne izgledaju mi kao takvi ljudi, prosto. E sad, u nekoj kritičnoj situaciji, kad osete da visi, boga mi, može svašta bidne. Evo ga Skype, Veki, daj. Alo, Brano. E, da, Brano je ovde. Zao, brte. Pozdravljam sve tebe, ekipu tu, Veki, ja, ovi slušalce. Pa, vidim da rešavamo se nekako da nešto uradimo, a? Pa ne znam. U kom smislu? Pa ne znam. Znači sad pokušava ovaj naš Vučić, jel? Pokušava se izvući putem nekog referenduma da nam zamaja oči. Zamaja malo. Pa, naravno. Koliko vidim, mislim, jer on... jel postoje mogućnost da budu izbori neki? Jel planira on to? Pa on će odlučiti kad će biti izbori čim dobije mišljenje iz Brisela. Da, ne, ja ne mislim da su izbori rešenje. Držim se onoga, ako sam ranije si premišljao, potpuno sam shvatio tvoje motive da se na izbore više ne izlazi ko zna do kada. U stvari, daj Bože, nikad više, jel? Da. Jedino ako bi to bila neka staleška, ili kako se to zove, skupština, mislim, da tu predstavljaju struke, razumeš, pa... To bi imalo smisla. Nego, vidim da je aktualno sad i ovo nametanje TV pretplate. Da. Pa ja mislim da je to dobro nabačena lopta. To je nešto što niko ne želi. Čini mi se nikome ne ide u prilog. Mislim da bi trebalo oko toga dići dosta, ako je moguće, nekakve galame, razume. Ali da se ne troši previše energije, da se ne unosimo previše emotivno to, znaš. Jer,
kao što sam čuo na jednom mestu, kaže čoveče, 500 dinara puta 12 meseci, to je 6000, to su 3 mesečne letnje troška za struju. Kad tako vidiš, vidiš da su to velike pare, razumeš. Čovjek misli možda 500 dinara mesečno nije mnogo, ali... Pa to je 50 evrića godišnje, pa ti vidiš šta sve možda kupiš za 50 evrića. Naravno, pa u stvari zapravo ne možda kupiš ništa, dobro, nema veze. Pošto je sve tako skupo, ovi su nabili cene svega i svačega, svakog proizvoda, mislim, koji postoji. Sve da, skupo, da, da, da. Čoveče, skup je i krompir i banana i sve, samo još hleb, oni kao nešto drže tu neku socijalnu... koliko toliko priču zaveknu, ali kad se preračuna koliko u njemu ima, koliko valja, u stvari ne vredi ni toliko. Hteo sam da te pozdravim od strane još jednog, postoji još jedan stream, znaš ko je, jel? Da. Odbegli član od vas, ne znam pod kojim uslovima, Šole. Postoji, znači, i taj sa stream. To je stream radio, ako smem da kažem, smem li da kažem? Reci bre, slobodno. Ne, to je stream radio reciklaža. Nek tu negde potraže pa će naći, radi uveče, tako malo, sat, dva, to se uhodava. Ali ja mislim da ste vi sasvim kompatibilni, kako da kažem, po temama. I dobro je što postoji možda još jedan, i ne samo još jedan stream, daj Bože da ih ima desetak, razumeš. Jer možda 3-4 bi mogla se prate nekako... neizmenično, pa da, a i mogu da se poklapaju, da kažem, različite teme i različiti pristupi problematici mogu da se formulišu, koji možda nisu svi pristupi, kako da kažem, ne bi bili zgodni da se na ovom radiju, da kažem, propagiraju, ali možda postoje negde drugde gde ljudi nude neka druga rešenja i tako dalje. I onda, jednostavno, svako nosi tu odgovornost za svoje delovanje. To me više raduje, znači imaš te strane pozdrav, a mi si dalje skupljamo kod Karađorđa kako i treba, međutim očigledno je odziv slab, pa se pitam šta bi narod mogao da odluči na nekom potencijalnom referendumu. Jer bi verovatno složio neku priču da ih zamaja, da u principu, da je ta Evropska unija i NATO ipak rešenje, znaš. Plitke smo mi pameti, to je činjenica. Znam po svom okruženju, mislim, sa... Svi kukaju, a niko nema petlju da se odluči da povuče neki, kako da kažem, malo radikalniji, hrabriji potez, bez obzira da li će u nekom kraćem periodu loše živjeti zbog toga. Ali se isplati, čoveče, isplati se pritrpeti, isplati se još da sam zategneš dve rupe na kaišu, nego da ti oni stegnu, razumeš, jedno 6 rupa oko vrata. Da, da, da. Jer očigledno mi je to namer. Jasno. Dobro, znači eto tako, znači nedelja u 11. i sreda u 18. sati, sad mi se skupljamo, ja ne pozivam, ne obavezujem nikoga, ali bilo bi dobro kad bi ljudi, možda i neke druge termine našli, dajte ljudi, nešto preduzmite, pozovite da se jednostavno skupljamo da bi artikulisali i problem, i tražili neka rešenja. I jedna je stvar, kad čoveka znaš ovako likom, kao što znam ja tebe i ti poznaješ mene i znamo i, ne znam, i Draganu i koga god tu, ja vas osjećam kao neku vrstu rodbine, razumeš? Zato što sam vas video, a i onda kad vas čujem, znam koji lik govori. To je dragoceno, ja ne znam zašto se ljudi udaljuju jedni od drugih. Upoznajte se, družite se, jadajte se i organizujte se za neki otpor. Eto, toliko smo... Mislim, nisam verovatno u temi, eto, izvinjavam se, ali da se borimo. Važi, Brano. Svako dobro. Hvala ti, da. Ćao. Mićo kaže, izgleda da nema drugog spasa osim ulice. Ulica majka, stiropor po zadnjicu i nema mrdanja dok ne odstupe sa vlasti ove vazali. Time bi blokirali ukupan politički život, prisilili na prihvatanje naših zahteva i izazvali blokadu svih trenutnih političkih pregovora za ulazak u Evropsku uniju, odnosno NATO. Ali ostaje problem ko je to faca ala Gojko Rečić koji će se isprstiti i pokrenuti proteste, jel? Vidi, ovaj crnogorski recept u Srbiji teško da bi upalio. Mislim da zbog strateškog položaja Srbije, zbog geostrateškog položaja Srbije, da bi nas ovde odrali ko jazavce, a ovi ovde
Kakav odlazak s vlasti zbog protesta. Nemojte zaboraviti, protiv Slobe se 10 godina, to su vrlo ozbiljni protesti bili. I on se održao. Mnogo je složenija priča nego što izgleda na prvi pogled. Na prvi pogled izgleda kao je malo kao pritisnemo 10-15 dana i oni odu. Ne verujem. Oni nemaju gde da odu. Kaže, aha, Neša, Milane, što se tiče RTS harača, ja mislim da je to protivzakonito, jer kad se državna televizija finansira iz budžeta, ne može da se ponovo uzima od tih istih poreznika koji su to već platili. I da se uzimaju od kablovskih operatera, jer RTS i od njih uzima neki procenat u emisiji, dakle, zbog emitovanja. I umilja to jagnje mnogo majki sisa. A RTS je miljenik svakog režima. I svaki režim, sad bilo bi interesantno videti koliko je RTS potrošio para i koliko mu iz budžeta dato za ovaj period, poslednji neki godinu, dve dana, bilo bi interesantno videti da li je probio te budžetske stavke. To je bilo interesantno. Naš budžet nema završeni račun, pa ne možemo da vidimo gde je koja lova otišla. Kad se izglasa budžet, onda ima i stavke i svega, a kad se podnosi završeni račun, nikog to ne interesuje. Onda bi videli kako ide. Čujem da su plate enormne, pročitah. Ako je tačno ono što novine pišu, da neki 20-ak ljudi iz RTS-a plaća godišnji porez na promet, godišnji porez na prihod, to znači da 20 ljudi zarađuje preko 21.000 evra godišnje. To su lepe pare. Kad kažem preko 21.000, to ne mora biti 21.200, na primjer. Lepo se tu živucka i treba uvek lova za takav sistem, jer oni mogu da žive i bolje. Ne oni raditi samo na RTS-u, oni će imaju kilave plate, oni nisu ni važni u celoj toj priči. Važna je nomenklatura koja uvek i neizostavno stoji na strani vlasti. A RTS je nešto što se ne ispušta. Recimo, mogli bi da prodaju RTS umesto Telekoma. To im nikad na pamet nije palo, jer RTS pomoću njega se vlada. I zato se ne prodaje RTS, a prodaje se Telekom. Dakle, RTS i Pink, to su dve udarne pesnice svakog režima. Obratite pažnju, oni su uvijek bili na strani vlasti. I tu se već stvorila jedna ozbiljna simbioza, već su se tako povezali da jedni bez drugih ne mogu. E sad, samo tu njihovu ljubav treba neko drugi da plati. To je poenta cele stvari. I ova pretplata, naravno, ona je, kao i ona prethodna, potpuno besmislena, neko plaća na brojilo što ima. Plaća pretplatu. Pa je sad imam brojilo, pa da mi po tome računaju i vodu. Imam brojilo za struju, pa nek mi po tome računaju i vodu. Pa telefon, pa sve preko struje. Zašto ne i alimentacije i ostale troške? Sve preko struje. Ustavni sud, ja nemam nikakvu dilemu. Pričali smo ovde na pauzi, Dragane, ja da se obratim u Ustavnom sudu, vjerojatno i hoćem. Ali čemu? Ustavni sud će uvek reći ono što vlast hoće. Morate da razumete da ovo što se dešava danas ovde, da je strahovlada u najavi. Kad kažem strahovlada ne mora obvezno znači pendrek. Znači da strah postoji. Ljudi koji treba rade neki svoj posao, on se već unapred sagao. Unapred se pogađa misli onoga ispred sebe. Srbija je danas, kako feudalno društvo je razvijeno za Srbiju. Ovo je strahovlada, jedna klasična. S tim što kažem, eto, još sila ne mora se pokazuje u većim razmerama, ali postoji efekat straha i sad onaj ko radi u RTS-u, on radi kako mu se kaže. A taj ko treba mu kaže, ima platu, ne znam, 40-50 hiljada evra godišnje. Njega režim na taj način potkupljuje, a ovaj gazi dole sve ispod sebe. I radit ću interes vlasti. To je jedna simbioza koja je napravljena i neće se lako raskinuti niti skoro. Agencija Srna, kaže Mićo, javila da presuda Ratku Mladiću neće biti izrečena pre kraja 2019. A Haški tribunal, jel da, kaže će poslednja biti izrečena 2017. Taman dok ruska čizma ne otvori vrata Haškog kazamata, to što ne veruješ u isti scenarij za smenu vlasti u Beogradu, znači čekamo da mu goste dođu braća sa istoka iz pravca Krim, Pridnjestrovlje, Moldavija i eto ih tu, a ovi naši bi se prvi razbežali već. Znaš da koliko god taj plan fantastično izgledao, o čemu govoriš, da mi deluje verovatnije nego da će neki narodni pritisak da govori ovaj.
neki eventualni narodni pritisak ovde ozbiljnijih razmera. Ovi danas imaju više policajaca nego Milošević. Onda, dakle, potpuno je sklop stvari takav da im sve ide na ruku. Ali neki bunt većih razmera bi, po mom mišljenju, doveo do NATO intervencije ovde. Ovde bi ušao NATO zaštiti demokratiju. Oni Srbiju ne smeju da ispuste. Srbiju ne smeju da ispuste. Ne smeju ni da nešto mnogo maze, ali poenta je ne smeju da ispuste. Ja sam prilično siguran da kad bi mi rekli, e, sad odustajemo od puta u Evropsku uniju, da bi oni počeli na svuku da uđemo. Potpuno sam siguran u to. Kad bi rekli, nećemo, oni bi rekli, ajde, upadaj na brzinu, ko Rumunija i Bugarska, pregovori 6 meseci i trasu unutra. Dakle, verovatno je da će morati, ako ne da dođu neka braća ovde, ali morat će se zakuvati na mnogo širem planu nego što mi mislimo. Dakle, morat će bude ozbiljna frka na mnogo mesta da mi dobijemo priliku. Sa druge strane, počinjem polako, počinjem i liči sve što se dešava u Siriji na zaista mogući početak nekog rata, jer dugo će biti u dodiru letelice različitih strana, pre ili kasnije. Neko će da ispali raketu na protivnički avion. Pre ili kasnije će se to dogoditi. A kad se dogodi, onda će to postati dnevna praksa. I veliko je pitanje gde će to da odvede. To je ozbiljno sad pitanje u kom pravcu se stvari tamo kreću. Mada, sa stanovišta Srbije, nama teško može bude crnije od ovoga. Ja ne vidim, čak i da izbije rat nekih većih razmera, šta će to da nam uništi. Industriju, stranu industriju ovde, šta će nam uništiti? Mi danas, ja ne prizivam rat ni malo, dakle, ne mislim da je to ikakva sreća za bilo koji narod, ali Srbija je tako opustošena od 2000. godine, kao da iz rata izlazila nije. Godišnje su, siguran sam, veće štete bile od Đinđićevsko-Koštuničinog, Živkovićevsko, Tadićevskog, Vučićevskog, Dačićevskog mira. Rat dođe i prođe, a što je to čine, ostaju zauvek, mislim, to. Bojan kaže, joj, kako su meni smešni ovi slušalci koji očekuju Ruse da će doći u Srbiju raditi ovo ili ono, majko moja. Oni mogu da dođu, ali u onoj situaciji, kad se to bude poklopilo sa njihovim interesima, a ako se ne potrefi, oni neće im doći. Uopšte ne treba imati iluziju da oni jedva čekaju da izginu za Srbiju. To meni ne deluje mnogo verovatno da će se desiti. Patrijarh, kao što ste mogli pročitati da čujete u našim vestima, je na sastanku sa Vučićem. Nemamo izveštaj nikakav da li je završen sastanak već ili nije. Ali slutim da se tu traži međusobni alibi. Jer crkva mora da ima alibi zašto ćuti povodom imovine dole. Šta su to episkopi, šta to dobijaju time što ćute? To je ozbiljno pitanje, a i Vučić mora dobija alibi od crkve da bi pred Srbijom mogao da kaže, eto, i crkveni velikodostojnici me podržavaju. Malo je što me voli ceo svet, malo je što me vole svi mediji, nego me voli i crkva. I posle toga ostaje samo da ga voli ne znam ko, mislim, ono, Elvis, nemam pojma ko još može ga voli na ovom svetu. I sad će to biti razgovor, ali svi ovi razgovori, i sa Patrijarhom, su razgovori post festum. Nešto se već dogodilo. Smisao nije u tome se nešto dogodi, pa se ti setiš, nego kako preduprediti događaje. A i moja baba zna kad se nešto završi, da i ona kaže neko. To ne znači ništa. To je ono što kaže... Kancelarija za Kosovo i Metohiju osudila kamenovanje crkve u Orahovcu, Srpske pravoslavne crkve. Valjda uspenja presvete Bogorodice se zove crkva, nije važno. Šta sad to znači? Osudili ste i šta sad? E, Šiptari tačno znaju, bez ikakve greške, odlično znaju da će odavde stići samo osuda. I dok to znaju, bit će kamenica. Oni znaju s kim je posla. Mi ćemo osuditi, pa šta? I šta znači osuda? Šta znači osuda? Dobar dan. Dobar dan, Dušan ovde. Zdravo, Duje. E, ovaj,
nije isključeno, ja mislim, da je Srbija na vrlo važnom čvorištu, raskrsnica sveta, ovde pupak ove planete. Međutim, pretpostavljam da će naše vreme tek da dođe kad bude došlo vreme mazgi, magaraca, volova i ostale vučne marve stoke, jer u vreme Fridriha Barbarose, kad je prolazio Moravskom dolinom, jer Moravska dolina je bila strateški pravac, najlakši put, to je bila autostrada tada neviđena. E, da kad bude došlo ponovo takvo vreme, mi ćemo biti bitni. Sada je bitna svaka tačka ove planete, pa čak tačke van planete. Svaka tačka je najbitnija. Ne postoje manje bitne. Evo sad odjednom je shvatamo da je Baltik jako bitan. Mnogo bitan, a nikoga tamo nema. Ali je strašno bitan. Dakle, to je raskrsnica puteva. Dakle, neki Baltičanin koji tamo i ne postoji mogu bi da kaže mi smo najvažniji, ovo je strateški mnogo važna tačka. Mislim da mi živimo, to pričajući o našem položaju, kao vrlo bitnom i ostalom, nebitni smo i kao narod, i kao teritorija, i kao sve. Potpuno smo, evo, mogu da nas ostave kao rupu, mi smo rupa. Dakle, kako se zove ona rupa u kosmosu, ona crna rupa? Sasvim lepo sve funkcioniše bez nas. Ne znam da li to mi kapiramo. Potpuno svet funkcioniše bez nas. Možemo potpuno da isparimo, da nestanemo, nismo bitni. Niti imamo naftu, niti imamo, nemamo ništa. Nemamo ni kvalifikovane ljude, niti sposobne, niti nadarene, niti marljive, niti... Šta imamo? Šta? Imamo Moravu, pa šta? Nije jednostavno. Srbija preseca prirodni komunikacijski pravac sever-jug. Jeste, u Evropi. Jeste, bilo da ovako idu magarcima i mazgama, ali jedna raketa balistička, nju to ne interesuje. Ne, ne, balističku raketu ne interesuje, ali definitivno, ako prolazi vojska, mora, neće ona preko Rumunije i Mađarske, nisu to, to trgovački putevi, oni su drugačiji. Ovo ne. Tako da, da Srbija ima ozbiljan geostrateški položaj, s tim što to ne znači samo po sebi ništa, znači samo u odnosu na to koliko sam poštuješ neki svoj položaj, ako ga ne poštuješ, koji da ga nemaš. Pa evo, Ameri su nas zgazili kako su hteli, uzduž, popreko, gore i dole. Dakle, u svim onim... a jedan američki vojnik nije zgazio na ovu teritoriju. Nije potrebno da pešači Moravskom dolinom, nego mora da ima, mora da ima petu kolonu. Mora da ima petu kolonu. Vijetnam su morali da probaju da zgaze jer nisu našli petu kolonu. E da, kod nas se petu kolonu nema problema. Jer kao što kaže Ciceron više puta to navodih, nijedna država nije propala ako nije imala petu kolonu. Dakle, ne možeš ti da srušiš jednu državu ako nemaš insajdera. To ćeš da vidiš da gde god je probano, zašto nije, zašto Koreja recimo nije bombardovana, zašto se Kini ne može ništa, zašto se negde trpi, Lukašenku ne mogu ništa. Lukašenko je biser. Biser čovek koji je ovako jedan, prosto ne mogu da, Putin i Lukašenko ne mogu da verujem da smo kao Sloveni iznedrili takve ljude. Ozmijem, kod nas postoje samo suprotni primeri. Kaže da. Lukašenko, ne znam, 10.000 dolara za prvorođeno dete, 20.000 za drugorođeno, za četvrto dete stan. Čitao sam sve, ne mogu da verujem uopšte, istina, zadesio ih onaj talas radijacije iz Ukrajine. Po 2 milijarde dolara odvajaju godišnje za čišćenje terena i ovoma, ali recimo koliko Lukašenko vodi računa o natalitetu. No, dosta je zanimljivo pitanje. Ne znam da je diktator, pa... Samo zato što nije dozvolio ulaz ovih nevladinih organizacija i šta beše još. I pljačku nacionalnih resursa. Lukašenko je biser slovenski. Ovde ostaje ozbiljno pitanje, interesantno pitanje. Kad je Srbiju pitao, kako ste isto do sad setili da na svako rođeno dete naplaćuju taksu 1000 evra ovde? Hoćeš dete, plati 1000 evra. Ili to... lakši zadatak, evo ti drugo pitanje. Pa ti si, Milane, sad to rekao i... Dao sam ideju nekom. Da bude usvojeno. E, evo ti drugo pitanje. Kad bi nafta na svetskom tržištu koštala 0 dolara za barel, koliko bi koštala u Srbiji? Da bi imalo, ne bi imala, ne bi se promenila cena. 2 dinara bi spustili. Možda bi nam učinili. Onako, tek da pokažu. Dakle, mi ne govorimo o normalnoj državi, mi govorimo o nečemu što je mala je okupacija za ovo. Nedić je bio gospodin čovjek u odnosu na ovo. Gospodin čovjek. Potpuno si upravo, malo pre sam slušao što si pričao, nisi ni prvi put to rekao. Mislim, ono kad bismo mi ovog trenutka okrenuli leđe Evropskoj uniji, tog trenutka bi Evropska unija, ono, bukvalno bi se
svi bi dotrčali ovde da nas uvuku tamo. Ali ovi naši ne žele u Evropsku uniju, nego žele ovaj status, kako da kažem, u hodniku Evropske unije, zato što mogu da drpaju, da kradu i koliko god hoće. Evropska unija dozvoljava to da se izvrši koncentracija kapitala, da se stvori kapitalizam. Istina, kod nas se to dešava na jedan način. Imamo lopove koji nisu sposobni. Mislim, ono je razvlačeno s 25 godina. Nisu nas, da su bar sve pokrali za 24 sata. Nego su kao i sve drugo nesposobni i kraduckaju. To je zvaničan ministarski termin, je li tako? Ministar ga izgovori. To je oficijalni termin. Oficijalni termin. Znači, oni nisu u stanju da izvrše prestrojavanje kapitala na brzinu, da se stvore tu koje kakve korporacije čas posla. Srpske, naravno. Mm-mm. Ne. Nego to tako rade kao mrcine. Nesposobni su, potpuno ono, lenji i da pokradu. I evo, traje to toliko dugo da se ne može izdržati. Svaki dan ti u redu je da mi ukrade jednog dana sve što imam, ali ja oporavit ću se, ali oni neprekidno kradu. Svakog dana tih 100 dinara što imam u džepu, oni mi ukradu i to je stvarno neverovatno. Dugo traje krađa. Dugo i predugo. Da. Ja bih evo sada, kad bi mogao da vratim filmu nazad u redu, pokradite to za pola godine. I onda bi to bilo, stvorilo bi se nekoliko tih, ali bilo bi u rukama srpskih lopova i krenulo bi to nekako, kako, ne znam ni sam, da li govorim stvari koje su suvisle ili nisu, mislim, ali ovo je neverovatno. Predugo traje, ne može se izdržati i onda stvara se jedna neuroza, jedna psihoza posebna, jedna šizofrenija, živim ovde, a gledam u Nemačku, a oni koji, slušao sam jednu ženu koja priča, kaže, ne znam, dete, kaže, di sam, kaže, da li sam ovde, da li sam tamo. On radi u Nemačkoj, pa dolazi ovde, pa i tako dalje, i tako dalje. To je stanje svesti miliona Srba. Ne znam, kaže, ne znam di sam. A mi kobajagi ovde koji znamo gde smo. Kobajagi. Kobajagi znamo. Ni mi ne znamo gde smo, u stvari. Kobajagi znamo. Da. Da, tačno tako. Tačno tako. Tako je, Milane, prošao sam ovih dana na Đerdapsku klisuru i bio tamo onim selima. Navratio na Lepenski vir i gledao preko puta tamo u Rumuniju. Ali ono što sam primetio u našim onim selima koja su bila poplavljena, još uvek se vadi blato, još uvek se suše jadni. Video sam čak kuće koje suše još uvek. Da li su prali dušeke? Valjda pokušavaju da taj dušek nateraju da ne smrdi. Pa ga peru. Pa tom čudu treba verovatno 3 meseca da se osuši. Ima takve sirotinje sa onim usamljenim kućama tamo oko Boljetina i prema Kladovo tamo. E, sad ni jedna tamo kamera nije otišla i niko nije otišao slika to kako ti ljudi još uvek isteruju mulj i onaj smrad iz onih kuća. Od one poplave što je bilo. Ništa to mene ne čudi. Pa eto. Ništa me ne čudi. Ovi su digli ruke od stanovništva potpuno. Ovde se radi, ja stalno ponavljam, nego ljudima to teško ulazi u glavu. Samo su ostale lične sudbine vlastodržaca. Samo se o tome radi. Znaš ono, sudbina Nerona je sudbina Rima. Sudbina Kaligula je sudbina Rima. Nema druge sudbine. Lična sudbina odlučuje o svemu. Samo što mi to nećemo da vidimo. Iz nekog razloga Srbi su malo, znaš, imamo malo tvrđu vugla i neke stvari nećemo da razumemo. Znači, to je meni jasno kao teorema. Znači, ja uopšte nemam nikakvu dilemu šta je u pitanju i nemam nikakvu dilemu da bi spržili Srbiju da ostanu 6 meseci duže na vlasti. To sam slušao, neko je rekao, bio da je Sloba aparatčik komunistički i da je njemu sasvim svejedno da li vlada u Srbiji ili da mu daš u Mandžuri određeno. Mislim da to, ovo što si rekao, je primerenije. Ne, ovi su više kao Sakašvili, može bude ministar u svakoj zemlji. Svake zemlje, znači, ali za ove... Univerzalni ministar. Mnogo više odgovara to, ovo što ti pričaš. Sasvim je sve jedno, uopšte to nemaju oni osjećaj da vladaju Srbima. To... Ne, nema. Taj osjećaj je izbijen posle Prvog svetskog rata. Nema. Pašić je prvi čovjek koji je doneo preokret u tom pogledu, on je bio prelomnica između srpskih političara i političara Srbije. On je, tu se prelomilo. Pašić je bio lapo, posle njega svi su bili političari iz Srbije. Više nisu bili srpski političari. Jest, kao i ova naša vojska, što se zove tako, kako beše, vojska Srbije. Vojska nečega, šta vojska god daje. Ove teritorije. Treba nosi oznaku VN, vojska nečega. Ima li, Milane, obavezu naša vojska, bez obzira koji je rang,
oficira u pitanju, dakle pukovnici i ostali, bez obzira, poručnici, imali obavezu po ustavu da pohapse političku garnituru koja bude radila protiv, koja bude rasparčavala. Imaju obavezu da intervenišu u svakom slučaju kada se naruši ustavni poredak. Imaju, dakle imaju obavezu. Međutim, kada se prekrši ustav. Međutim, svedoci da tu obavezu i zakletvu i plate koje su imali po ne znam koliko... Pa to ne štiti više ni ustavni sud, će štiti vojska. Mislim, to... Kad ustavni sud nije zaštitio ustav, to je besmislica onda da vojska čuva. Jer vojska bi onda morala sama da procenjuje šta je narušavanje ustavnog poredka. Pa sad, eto, i to neće moći vojska kao institucija, nego krugovi određeni, kao što je APIS radio, znači, kako da kažem, ne... Da, vojska... da, da, ono, pa na kraju kraja na to spadne uvek. Uvek na to, znači u kafani njih desetoro donesu odluku. Uvek, ako se ne reaguje na pravi način, ako se ne reaguje u pravom trenutku, na kraju su uvek na to svede što ti kažeš. Da, drugačije... Nema drugačije, ne može. E sad pitanje se postavlja da li u toj, ja ne znam koliko mi imamo sada, vojska je naša možda 30.000 ljudi, ja ne znam koliko. Možda, daj Bože, daj Bože 30. da ima 10.000 u borbenim jedinicama. A i u to ne vjerujem. Potrebno je da budu normalni njih 100. 100 ljudi da bude normalno. Da budu Srbi. Ne, oni su napravili sklop stvari da, znaš, oni zaverenici koji su pored APIS-a bili, pa su uspevali dugo da zaveru drže u tajnosti. Mi smo danas drugi narod, Dule. Kad bi trojica razgovarala, već bi bio kraj tajnosti, neko bi požurio da drukne, da pre dobije stan. Ma to znam iz iskustva, ni ja nisam bolji. Dakle, nas troje sedimo i pričamo, jedan izađe, odmah pričamo protiv njega. Ogovaramo toga koji je izašao. Onda se on vrati, izađe on neki drugi i tako. Sve kombinacije. E tako, to znači da smo se mnogo promenili. Malo smo onako... Pa APIS je držao, pa do streljačkog stroja. Ja ne znam kako beše se držao pred streljanje, verovatno herojski. Ma, APIS je APIS, a mi smo mi. To su neuporedive stvari. Ti ljudi i mi danas smo neuporedivi. Dule, moram da prekidam zbog vesti. Sad smo uveli vesti. Treba. E, hvala lepo. Jer ti se dopadaju? Naravno. Hvala ti što si se javio, živa mi. Hvala lepo, pozdravljam. Veki pušćaj vesti, a ja odo na pauzu, pa kad se vratim, da se vratim. Vraćam se u Dnev Srbije, kaže Mićo, Viđu Milanče, dobro si na početku emisije primetio, mnogi lupetaju o navodnom sukobu premijera i Tome Mastera, ali čuješ Stanislav Pak, veli ona da je i za Tomu prioritet ulazak u Evropsku uniju. Dobro da se oglasila i demantovala neke naše sumnje, jer njih trojica i Vojvodu računam ima neka tajna veza. Pa, u celoj toj priči, prvo što su kmeknuli kad se odeslo, mi ipak nastavljamo put ka Evropskoj. Dakle, to je neupitno. E sad, zašto je to neupitno? Zato što je skopčano sa njihovim sudbinama. Sedeće ovde na mestu premijera, prvog potpredsednika i predsednika države, samo dotle dok idu u Evropsku uniju. Onog trenutka kad tu priču utule, prelazi se na potpuno druge ljude i na drugu priču. Na to se svodi cela stvar. Znači, šta ćeš nam ako ne ideš u Evropsku uniju? Kaže vlada, ako izbije rat većih razmera, Rusi će morati najpre da eliminišu u Bon stil. Pa, ne preti njima neka velika opasnost iz Bon stila. Njima generalno ne preti nikakva opasnost. Ovo što se sad priča, oni mogu da ugrožavaju interese Rusije van Rusije. U samoj Rusiji vrlo teško. Putin je uradio jednu vrlo važnu stvar i to je primer kako, dakle, kako treba postupati. Homogenizovao je javnost i sprečio je delovanje iznutra. Ili je bar toliko ga smanjio da ga ne ometa u spoljnoj politici. To je nešto što je neocenjivo važno. Sve drugo dođe samo po sebi, ali ti ne smeš da imaš petu kolonu. On je suzbio petu kolonu. To je vrlo važno. Boban kaže, Vučić će da da ostavku, ali to ne znači da će se povući iz politike. Daće ostavku na mesto premijera, raspisat će se izbori, a onda će on tu ostavku predstaviti kao svoje preuzimanje odgovornosti. Posle i ovo nanovo sa koferčetom formira novu vladu i tera još 4 godine. Nemaju šta da rade van politike. Sve što su ikada ozbiljno zaradili, zaradili su u politici. Prve ozbiljne žene koje su stekli su uz politiku. Ne treba se uopšte zavaravati u tom pogledu. Kad kažu da li će Toma hteti novi mandat,
ako bude mogao do 90 godina da sedi negde. Ne treba imati nikakvu iluziju. Oni koji kažu Toma ide u penziju kad se završuje mandat, ma nije moguće. I šta ode u penziju i šta gaji ljubičice. To nema govora. Vladimir kaže, ne postoji u istoriji ljudskog društva termin za ovaj poredak u kome mi preživljamo. Ja mislim, Vlado, da ne postoji. Postojeći jednog dana. Svi veliki termini za ove ili one društvene pojave, režime, društveno-ekonomske poretke, sve je smišljeno naknadno. Nikad oni u tom trenutku nisu znali šta je to. Kad se pojavilo. To je uvek tako bilo. I ovo što se u Srbiji dešava je jedna specifičnost ovako. Srbija danas, ajde se ne lažemo sad, od svih onih osobina koje država treba da ima, jedino čime može se pohvali od tih prerogativa države da ima državni aparat i aparat prisile. Sve ostale funkcije države ona ne ispunjava. Sve druge definicije države ona ne ispunjava. Koju god definiciju države, ja sada na pamet izguglujemo bilo koju definiciju države, vidjet ćete da Srbija ima ozbiljne rupe po svakoj definiciji, da nije država. Sad drugo pitanje je što nas, i to je u prirodi čoveka, zastarele definicije države. Dakle, mi verujemo da kad gledamo nešto danas, da je to produžetak onog juče. A srpska država je izgubila svoj kontinuitet višestruko. Prvo ga je izgubila 1918. godine. Da ga povrati 45. 6. godine, povrati neku vrstu suvereniteta u okviru federacije, dakle opet neki ograničeni suverenitet. Da ga od 2000. izgubi potpuno. Dakle, Srbija nema onu državu kakvu mi mislimo. Mi kad kažemo država, mi mislimo neku državu od pre Prvog svetskog rata. Kasnimo vek u razumevanju događaja. I sad mi kažemo šta je država. Država je ono što ima to. Pre svega, prva osobina države, najvažnija osobina države, nije da ima represivni aparat, nego da je suverena na tačno određenoj teritoriji. Država koja ne zna gde su i granice i koja nije suverena ni u jednom momentu, to prestaje da bude država. Kako ćemo mi da je zovemo, da je tepamo? Šta, ima himnu i zastavu, super. Super, himnu i zastavu ima svaki fudbalski klub, šta ćemo sad s tim? Mislim, nije to definicija države. Uroš kaže, Dule pogađa pravu centar, kao i uvek sve pohvale za vas, Milane, i slušalce pozdrave, i dodaje, podržavam vašu ideju za uključivanje školske i predškolske dece u pismeno i likovno predstavljanje ćirilice i naše istorije. Moja deca su suviše mala, godinu i po i tri godine, da bi se uključila u to, ali ako bude istrajalo, uključio bih. Ja se nadam će istrajati, a svakako će u nekom momentu i tvoja deca doći na red. Marko kaže, čestitam za vesti, polako napredujete, slušam i ostale informativne emisije, super su. Ja. Mi dajemo sve od sebe u datim okolnostima. Kad biste znali sa kako malo para mi radimo i koliko je ovo na entuzijazam, skoro smo razgovarali sa jednim čovjekom, prijateljem našim, koji dugo drži jedan onako mediji srednjeg ranga, koji kad je čuo koliki su naši mesečni troškovi, bilo mu smešno. Ne može veruje da neko može opstane s tim troškovima. Tako da od prilike negde uspemo nekako pretrajamo i tako povremeno vam kukamo da nam uplatite neki dinar i ovo, ali pretrajavamo nekako. Borislav Stefanović kaže sledeći: ljudi iz vlade da kažu kada su saznali uslove za otvaranje poglavlja 35. Oni su to predstavili kao da su čuli, kao da su i oni pročitali u Politici ili čuli na RTS-u. Znaju oni to dugo, a u javnosti se inače priča, mislim, postoji priča više od 10 godina, da će priznanje Kosova biti uslov za ulazak u EU. I to zna svako ko je špacirao po vladi. I stotine hiljada ljudi koji nikad nisu ušli u vladu, ali su razumeli to. To nije nova vest. I tu je pravo Đorđe Vukadinović je veliku misao rekao. Oni sad samo traže način kako da to predstave domaćoj javnosti. Samo se o tome radi. Nemaju oni moralni konflikt što se od njih tražio. Nikad ga nisu ni imali. Oni kad su
odlučili da uđu sa Evropljanima u vlast, kad su odlučili da budu evropski igrači u Srbiji, oni su znali i ovo. I Borko Stefanović pita bez veze, jer i Borko Stefanović je deo tog sistema. Bio. Kad je on saznao? Kad je on saznao da će priznanje Kosova biti uslov za ulazak u Evropsku uniju? Pa i on je to znao pre 5-6 godina. Sve da se nije bavio politikom, znao bi. Borko je vrlo inteligentan momak. Dakle, svi su oni znali to. I svi smo mi znali to. Šta sad znači ovo femkanje? Ovo femkanje je sad otprilike, ajde kao, narode, šta da radimo, pomagaj, mi i dalje idemo u Evropsku uniju, ali narode pomagaj. Pa šta sad narod može nam pomoći? Šta sad narod može pomoći? I kaže sad, ajde, uzmimo i teoretsku situaciju. Izađe narod na referendum. Referendum bude pošten. Dakle, sve te stvari treba ozbiljno shvatiti svaku za sebe. Izađe narod koji neće da izađe, baš ga briga, neće da izlazi nigde. Referendum bude pošten, što je nezamislivo. I mi u većini kažemo u redu, nećemo Kosovo dati, pa makar nikad ne ušli u Evropsku uniju. Pa neko stvarno veruje da je to moguće. Neko stvarno veruje da je to moguće. Ajde sada zamislimo situaciju i da naša vlast kaže, jel ne možemo mi protiv naroda. A onda sutra ujutru Sonja Biserko, Nataša Kandić i ne zna se koliko nevladinih organizacija skaču ispred vlade. Onda Vučić naredi policiji da ih otera, kad gle policija ih ne tera. Jer u policiji sede stranci koji određuju šta će se radi potpuno bočno, nezavisno, potpuno od Vučića, Stefanovića, bilo koja druga. Ili da narod kaže ne, a oni kao Cipras kažu u redu, rekli ste ne, ali mi ipak da. Mnogo je varijanti u igri, prema tome referendum je potpuno nepotreban, jer ne vidi se ni svrha, ne vidi se ni, ne znam šta bi danas, možda u vreme kad 2012. kad su ovi došli na vlast, tada bi referendum imao nekog smisla. Mada oni nisu dužni poštuju volju naroda. Jer strani partneri, to važi za čitavu Evropu, pet para ne daju šta narod u nekoj zemlji misli. Oni su shvatili da su parlamenti ti kojima oni mogu da se igraju, da ih nameštaju kroz izborne utakmice i onda razgovaraju samo sa parlamentima. A razgovarati sa parlamentima, Angela Merkel kad razgovara sa srpskim političarima i srpskim parlamentom, to je kao da razgovara sa samom sobom, tu nema problema nikakvog. Prema tome, ove priče kad su saznali, a kad je Borko saznao, ja, bilo bi interesantno da ex-Gračac kaže, Milane, naši političari vide politiku kao posao ili zanimanje, a ne kao važno državotvorno zanimanje. Zbog toga oni menjaju mišljenje, pošto u protivnom gube posao i preti opasnost da i tamo negde čeka neka lopata s kojom će morati da zaradi hleb. To je ugao iz kojeg oni gledaju na to. Još kad im potencijalno preti robija, onda je sve jasno. Ja i dalje predlažem da se služimo tehnikama Srđe Popovića za rušenje vlasti, pošto je to ispravano i radi, te ne treba izmišljati toplu vodu. Potpuno se slažem da je to odlična tehnika rada. Kao što je Rugovina tehnika rada bila odlična, šta god mi o njoj misli. Međutim, ja, znajući Srbe, kad bismo danas rekli, evo mi ovde, koji se kao računamo u neke drugačije ljude od ono što je prosek u Srbiji, mi danas kad bismo rekli, ajde da izađemo iz sistema, da ne šaljemo decu u školu, da ovo, da ono, svi bi rekli, ma daj, da debi baš mene nađe. E, to tako ide. Mi nismo spremni u ovom trenutku da se suprotstavimo sistemu na iole, da kažem, na neki način koji bi imao izgled da uspe. I to ne zato što ovaj sistem ne dodirli, nego što smo mi u takvom mentalnom stanju. Ovaj sistem je čak, lično mislim, mnogo krhki, mnogo slabiji nego što je bio režim Slobe Miloševića. Međutim, mi smo mršaviji nego što je onda otpor bio slabiji i to je cela priča. Srpska se tu završava. Nikola, kaže, kako napreduju pripreme za konkurs, da li ste stupili u vezu s nekim iz inostranstva ko bi vas potpomogao? U ovom trenutku nismo stupili u vezu ni sa kim. Ali kad objavimo konkurs, morat ćemo da se izobraćamo nekome. U zemlji ili u inostranstvu, nije važno. Čisto eto da ta deca imaju neke nagrade i napravimo neku završnu manifestaciju tim povodom. A pripreme, pa napreduju.
Mača krile, pazi, kaže, pomaže Bog, braćo, pomaže bro, Bog mačku. Elida, kaže, voleo bi znati i čuti od drugoga načina na koji će se Srbija iz ovoga izvući. Ma kako to zvali, osim jedne dobre revolucije u kojoj bi streljački strojevi odradili dobar dio posla. Naravno, narod to ne može, to bi samo vojska mogla pokrenuti, a vojska su i oni oficiri i generali koji su otjerani u penziju iz bilo kog razloga. Vijesti su vam pun pogodak, pozdrav za sve vas, samo napred. Iz Bosne i Hercegovine. Iz federacije, dakle, ne, kad kažem Bosna i Hercegovina, mislim na federaciju, ne na Republiku Srpsku. Vidi, Milanče, ne znam da li si pročito izjavu doktora Leonida Rešetnjikova, direktora RISI instituta, izjava koja daje odgovor na naša starija pitanja zašto Rusija ne daje nekoj stranci pokretu iz Srbije svoje poverenje i uverenje da su oni pravi, to jest podršku za promenu postojećeg režima za koji je jasno i neuvijeno rekao da su nenarodni, tačnije da su instalirani od njima sa suprotne euroatlantske strane, znači Rumunija, Bugarska, Srbija i tako dalje, konkretno nemaju poverenja ni u jednog pojedinca sa političke scene Srbije. Nemam ama ni ja, sem ako nećeš ti da kreneš. Ti kad gledaš, različiti su uglovi posmatranja. Rusi ovako od prilike traže ozbiljan oslonac. Međutim, ako se stvori, sad, braneći našu stranu, rekao bi ovako. Ako ovde postoji dovoljno ozbiljan igrač, a šta ćemo onda Rusi? Dakle, to je sa naše strane gledano. Sa njihove strane gledano, to od prilike tako. Neću bacam pare u bunar za neko ko će mi promeni sutra, ode kod Vučića i prodamo se. Dakle, i mi i oni imamo svoju tačku gledanja na stvari, i jedna i druga su isprane na svoj način. Očigledno je da ruska politika i srpska politika ne korespondiraju ni u najmanjoj meri. Postoje marginalne grupe u Srbiji koje se tuku za rusku naklonost, ali ja sam mnogo puta video kako se ta naklonost i ljubav prema Rusiji pretvara u nekoliko dana u ljubav prema Evropskoj uniji. I na ruskoj strani svakako postoji jedno zdravo podozrenje. Zar nisu i Vučić i Toma bili nekada i Dačić veliki prijatelji Rusije? Pa gde su danas? Nije li Vulin bio, nije mogao da kaže za usta, kaže dobar dan, iz usta izleti Rusija? Pa gde je danas? Nije li Drecun bio rusofil? Mogao bi tako nabrajan uvjetru. I sad ovi Rusi vjerojatno sede negde i kaže hvala Bogu, te im ne dado smo ništa. Jer bi bilo glupo da NATO pulene o svom trošku školuju. Tako da u celoj priči, a naša strana je takva, pa ako vi čekate da se ovde stvori značajna politička snaga, onda se pitajte gde ste vi u svemu tome, jer ako imamo značajnu političku snagu, onda ćemo i bez vas. Mislim, to je malo onako gluvi telefoni. Neša kaže, Milane, koliko ima onih koji uzimaju pare na konto ulaska u Europsku uniju, tu se mogu zapošljavati partijski kadrovi. Koliko hoćeš. Ne postoji ljudska delatnost u kojoj nema para. Samo je pitanje, kao što postoje ratni gubitnici, postoje ratni dobitnici. Mi to kako ono zovemo, ratni profiteri, antiratni profiteri. Postoje anacionalni i nacionalni. Zar sam gledao jednog nacionalistu koji je živeo toga što je nacionalista? Nikad ništa nije uradio za srpski narod, samo je držao govore kako voli naciju. I od toga može se živi. Isto tako od puta u Evropsku uniju, može i protiv puta u Evropsku uniju. I od toga može se živi. Samo je pitanje gde si u lancu ishrane, da li si dovoljno visoko pokupiš pare, jer svuda postoji neki fond nečega. E sad je samo pitanje da li si ti spretan, da li si ti sposoban, da li si uverljiv, da li si kvalitetan prevarant ili si površan prevarant. I svuda postoji način da se zaradi kinta. Kad se u politici radi, svuda pliva ova. Samo je pitanje ko će te pokupi. Tako da ti možeš napraviš, evo danas napraviš neku stranku koja je recimo ruske, onako, orijentisana na Rusiju. Para od Rusa slabo da će biti, neće biti ništa. Ali ćeš uvek imati neke ljude koji će ti plaćaju tu stranku, eto, hobi im je, vole Rusiju, pa da plate i tebi što zadovoljavaju svoju ljubav prema Rusiji. I obrnuto. E sad, evropejci naravno su uz državne fondove. To je mnogo slađa pozicija, nego da ti zavisiš sad od moljakanja i prosjačenja, nego oni su na državnom fondu i to je to. E, znaš da sam razmišljao, ja pričam sa Toncem, razmišljao sam nešto kad ode 5000 ljudi da gleda Partizan, neku lošu utakmicu protiv Čukaričkog i odvoji se po 5 evra.
To je 25.000 evra. Mi radimo godinu dana sa tom lovom. Pazi, to je onako nesrazmerno krajnje. Možda bi trebalo pređemo na evropske pozicije. Razmišljio sam nešto, možda bi trebalo počnemo kitimo Evropsku uniju, a to je gužva velika. Miloš, kaže, pozdrav Milane, lepo bi bilo to što je malo pre pričao Dule u vezi vojske, kamo lepe sreće. Tenko je na ulici, specijalne jedinice upadaju i hapse celu garnituru, ali nažalost od 2000. petokolonaši su po zapadnom receptu stvorili mehanizme kako bi potpuno stavili pod kontrolu ceo sistem odbrane i praktično onemogućili ovakve poteze vojske. Vidi šta se dešava. Sad se ovo pomenuo. Ovo što se nama dešava je od ranog 20. veka urađeno u Latinskoj Americi. Ništa se nama novo nije desilo. Ništa se ovde ne dešava što se nikad nikom nije desilo. Ovo je jedan razrađen plan, onako čak bi rekao rutinski plan sproveden. Dakle, osvojiti jedan sistem po dubini. Jednu državu po dubini osvojiti. I dobro, to se dešava, jel? Koliko je to opasno za jednu državu i jedno društvo, Milošu, vidi se po tome što latinoameričke države, taman kad misle su stale na zelenu granu, da se pojavio novi ozbiljan vođa, demokratski i tako dalje, one sile koje su instalirane po dubini sistema opet počinju zemlju guraju košmar. Tako da može da se desi da načelno imaš recimo predsednika koji je izuzetan čovjek. Ali aparat koji je postavljen tako kako je postavljen, stalno vuče dole i ne može isplijaš nikad. E sad, ovo što ti kažeš, završiti ovo, da, ko? Ko? Dakle, ovde nije izvodljiv u Srbiji, po mom mišljenju, nije izvodljiv puč. Ni vojni, ni bilo kakav drugi puč nije izvodljiv. Sve što je vezano na taj način, mislim da je potpuno neizvodljiv na taj način. Ovde će morati stvari mnogo sveobuhvatnije da se dese. Dakle, morat će se zbriše sistem kao što je to u slučaju bio 41. 44. 5. tamo. Uopšte ne govorim o tome, ne vrednujem sisteme, ne kažem bolje ovaj ili onaj, nego poredim istorijske situacije. Jer da je Tito, recimo, 44. 5. dozvolio restauraciju monarhije, gde bi on bio. Drugim rečima, mora potpuno se jedan sistem zatvoriti, se završi i da počne drugi sistem, a puč za to nikada nije nigde bio dovoljan. Puč ne menja po dubini sistem, on ga menja po površini. A to za Srbiju nikakvo rešenje nije. Ako mislimo da će to da nas spase nešto, sam prilično skeptičan da će to se dogoditi. Kažem, opravdanje, kažem, ići o strah naroda da bi nekad narodna milicija na znak Neše Stefanovića divljački nasrnula na nas kad bi organizovali protest kao braća Crnogorci. Naredbu bi izdao neki strani savjetnik iz BIA MUP-a, a i sam đavo zna koliko ih ima. Sigurno ih ima mašova, nije to pitanje koliko njih ima. Ne bi oni primenjivali silu. U prirodi ovog poretka, i to mora se kaže pošteno, nije da primenjuje silu da puca na komarca i stopa. Sistem je u tom smislu dobro izbalansiran. On ne puca, on te okruži gomilom milicije. Recimo, danas imaš protest, 50 ljudi protestuje, 200 policajaca oko njih. I to je to. Šta će oni rade sa 200 policajaca? Nema šanse da prođe. Znači, sistem da i povremena hapšenja, ti važno je samo čuješ da je uhapšen neko zato što je na Facebooku nešto napisao, pa čuješ da je onaj uhapšen zbog ovoga, oni ih puste brzo. Ali vesti procirkulišu i ti se kočiš pre nego što se uvatiš za ovog uopšte. Ti se već zakočio. Izvinjam se, nisam završio Miloševu poruku da završim, kaže, oficiri više ne napreduju redovno na nekoliko godina kao ranije, već su prinuđeni da se dodvoravanjem ovima iznad po hijerarhiji kako bi skupljali poene za čim više karijeru, pa to tako onda vodi u vrh piramide gde su dovedeni totalno nesposobni ljudi bez znanja i morala, školovani po šupljem NATO standardu. A znajte da ima i dosta časnih ljudi u vojsci koji se protive ovom zapadno-izdajničkom sistemu, ali su oni marginalizovani i totalno ugušeni, obeleženi kao neperspektivni bez mogućnosti napreda. Takav sistem obraza bez odbrane, bez časti i morale osuđen na propast. On je osuđen na propast kao sistem odbrane, ali kao sistem privilegija nije. Dakle, privilegije postoji i dalje. Sistem odbrane urušen, sistem nije urušen zbog toga. On samo više nema odbranbenu karakteristiku. To je još uvijek jedan sistem koji vrlo lepo može se upotrebi da kolje sirotinju po svetu tamo sa ostalom NATO braćom,
nema opremu, nema ništa, bit će jatagan brigade, ono, da izginu ko marva, za to može se koristiti. Ali kako je, šta Srbija ima od toga, to je pitanje, kaže, kako bre revolucije i protesti kad je sve u komi. Stojan kaže, Stojan je, ovo može da se preokrene u nekoliko dana. U datim okolnostima. Date, ako imaš odgovarajuće okolnosti, ako je negde već potpaljena vatra, za nekoliko dana može se razgoriti. Slepi protesti, ono, ajmo braćo da kukamo protiv ovoga, pa za tri dana, ajmo braćo kukamo protiv ovoga, pa prođe pet dana, ajmo protiv nečeg trećeg, to je besmisleno. Time se samo rasipa energija, istrpljuju se ljudi u tim protestima, svaki put vide da ih je 30, 50, 100, nije važno, i svaki put se obeshrabre dodatno. Jedan ozbiljan protest protiv vlasti, samo što to naša opozicija koja je savršeno slepa, dakle, nesposobna da parira. Jedan ozbiljan protest bi morao da se priprema mesecima. Zbog nedostatka para, zbog nedostatka medija, ti moraš da vlast može organizuje za 3-4 dana, može organizuje veličanstven miting, dok pokupi autobuse, dok angažuje ljude, pa ni oni ne mogu za dan i dva, a možda ni za nedelju. Sa svim parama i medijima koje imaju. A opozicija misle da može isto što i vlast, bez para i bez medija. I prilično sam sklon da mislim bez kadrova koji to znaju da rade. Dakle, možda neki Saša Mirković, ovo ne može drži predavanje na pravnom fakultetu, ali da će da organizuje neki miting, za to se uopšte ne sekiram. U opoziciji pa obrnuto. Ima i gomila koji mogu da drže predavanje na fakultetu, ali kako se nešto tehnički odrađuje, nemaju pojma. I protest je ozbiljan zadatak. Protest je ozbiljan zadatak za onoga ko misli da stvarno ono napuni to, pa dovede autobuse, pa angažuje ljude, plati po crvenu, ljudi naučili na to, i tako dalje, i tako dalje. Ovi protesti na entuzijazam su definitivno završeni u Srbiji. Prvi sledeći koji bude na entuzijazam bit će razoran. A to da će na entuzijazam svake nedelje se diže, i onda kad se vrate kući sednu za Facebook, kaže kakve smo mi, svinje, niko nije izašao i tako dalje. Šta sad to znači? Šta sad to znači? Drugim rečima, protesti se ozbiljno pripremaju. To je ozbiljna priča za onoga ko će bude ozbiljan. A za onoga ko hoće se šepuri, ono ko oni golubi lepe zaneri, ono se pravi važan pred familijom i pred prijateljima da ima protest, to je uvek ubogo i ne liči ni na šta. Vrlo ozbiljna priprema, vrlo ozbiljni ljudi su potrebni za protest od 2-3 hiljade ljudi. Ako hoćeš 20-30 hiljada ljudi, mora vadiš crvene. Nema priče. To je tako. E sad, ko se razume u tehnologiju tih stvari, taj se razume. Ko se ne razume, može maštari, nikomu ne brani. Okolnosti mogu se promene za nedelju dana. Međutim, što se okolnosti burnije menjaju, to je njima teže upravljati. I veća je šansa da će iz neke, recimo, ajde što kažeš, to je bitno revolucionarne situacije, znači prevratničke situacije, gde se stvarno misli na promenu sistema, na vrh će se pre popeti oni koji su brzi, oštri, beskrupulozni, nego oni koji su neki demokratično raspoloženi ljudi. To je u logici stvari. Evo, francuska buržoaska revolucija je matrica za sve takve događaje i sve se svodi na vrlo proste stvari. Znači, ko je isplivao na vrh? Najradikalniji element. Vrlo brzo i vrlo dosledno je isplivao vrlo radikalan element. Ne treba se tu zavarati uopšte. To, naše ideje su stare. Mi mislimo da to može kao 90-ih. Da se protestima sruši vlast. A setite se, 90-ih je protest slušio vlast posle 11 godina protestovanja. Posle 10 godina uličnih tuča, posle miliona i desetina miliona dolara koji su potrošeni na to. Čak i onda. Nije bilo, uopšte vrlo je naivna pretpostavka da sad na entuzijazam može se završiti nešto. Neću nikoga da obeshrabrim, ako neko misli da ume i može, ja, ko sam ja da mu branim, jeli? Ali mi je prilično sigurno da to tako neće moći da ide. Samo da im odvojio sam jednu vest koja je vrlo simpatična, gde nas Vučić tolkuje na neku priču, aha, evo ga. Srbija kao Turska večiti kandidat za Evropsku uniju.
Onog dana kad te prime, više ne mogu te gnjave toliko. A kad hoće da te gnjave, onda ne mogu te prime. To je kvaka 22, kako god okreneš, na to se svodi. Znači, moramo ići u Europsku uniju, a ne stići u Europsku uniju. I sad onda počne te priče. E sad, Vučić je naravno rekao jednu epohalnu misao, ne znam koji put je to već epohalna misao rečena, a to je da preće otići iz vlade nego da kvari prijateljstvo s Nemačkom. To mi tek nije jasno. Preće otići iz vlade nego da kvari prijateljstvo s Nemačkom. Šta se to znači uopšte? Nemačka može nas bombarduje, ali truba kvarimo prijateljstvo s njom. Mislim, šta su granice tog prijateljstva? Postoji. U privatnom životu znamo da postoje granice u prijateljstvu. Šta se to znači? Ova njegova rečenica, dakle, pričao sam već jednom, nije zgoreg ponoviti, ali kad čujete da neko koristi jake fraze, jake izraze, što su u psihologiji zove grandiozne reči, da znate da bar oniša, to nema veze sa zbiljom. Nikad, uvek, sve, ništa, svi, niko, onaj ko koristi takve izraze, taj bar oniš iz udarca. Postoji prirodna granica i savezništava i neprijateljstava. Šta sad znači preću otići iz vlade? Pa idi u Nemačku pa se zaposli tamo, radi kod Angele Merkel, budi nešto i nemoj više nas da opterećuje svojom ličnom sudbinom. Da ćeš ti da budeš prijatelj s Nemačkom, šta to mene briga? Budi prijatelj s kim hoćeš. Nemoj bre mene da uvlačiš da budem prijatelj, ne mene, čitav jedan narod uvlačiš u vrlo opasne aranžmane. I preću otići iz vlade. E, to sam gledao. Ako je neko podnosio ostavke jedno 50 puta, to je bio Vučić preti ostavkama. Ako na ovim izborima ne uradim to i to, idem. Ako na ovim izborima, pa nikad ne ode. Dode Mićo, Milanče, sećaš li se one čuvene nemoj neko da nam dira našeg Mila i Momira? E, ovaj drugi, dakle, Momir Bulatović se oglasio, a portal IN400 objavio Momir je rekao, NATO Crnoj Gori duguje krv. Bivši predsjednik Crne Gore i premijer Savezne Republike Jugoslavije Momir Bulatović izjavio je da aktualna crnogorska vlast obmanjuje svoje sagovornike, uključujući generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga i iznosi neistine o visokom stepenu podrške javnosti za ulazak u taj vojni savez. Sa stanovišta slobodarske i borbene tradicije Crne Gore, NATO nama nije nikakav prijatelj, već vojni savez koji Crnoj Gori duguje krv. Jedno smo već ratovali s njim, pa neka to bude dovoljno. Neka nam ne dolaze opet, bit ćemo još veći prijatelji, rekao je Bulatović. Bulatović je inače, da li pričah ovde ili ne pričah, upoznao sam ga, ostaje najbolji utisak na mene. Utisak jednog ozbiljnog intelektualca, što u našoj sredini uopšte nije lako, ostaje utisak na mene jednog čoveka, kako bi rekao, koji nije naduven, nije važan, nije sujetan. Možda on to nosi negde u sebi, ali ne pokazuje. I veoma sam sklon da mu verujem. Ja nigde nisam video čovjeka prave, ono istinske veličine koje je nešto sujetan, nedodirljiv i tako dalje. Momir Bulatović je čovjek od kredibiliteta. Ozbiljan čovjek. Možda se vara samo u jednoj stvari. Dakle, ne osporavam ono što on rekao, ovo je stvarno jedna sjajna izjava i patriotska izjava do kraja. Ne može niko da obmane Stoltenberga. Nije on da je neko može ga obmane. On upravo uči Mila Đukanovića kako da zaobiđe narodno protivljenje. Dakle, NATO ovde tačno zna šta se dešava, pa ne možeš ti je sakriješ raspoloženje u Crnoj Gori pored stotinu špijuna koji tamo rade ili hiljadu, nemam pojma. Kako možda sakriješ raspoloženje naroda? Znali su raspoloženje naroda pre nego Đukanović. I onda dođe ovaj glavonja iz NATO-a i onda im kaže, vidi, pošto je očigledno da nemate podršku u NATO-u, daj da to provučemo kroz parlament. E, u tom delu Momir Bulatović ili greši ili neće, kaže. Nije da sad oni lažu Stoltenberga. Pa ni ovaj ovce paso pa da ga oni lažu. Svi znaju šta je tu u pitanju. Nikola kaže, smatrate li da ima smisla išta menjati dok se ne smeni čitav kadar BIA? Mi smo nekad imali tu UDBA, nazovi kako hoćeš, kao ozbiljan problem. Danas je ona samo jedan od ozbiljnih problema. Nekad je bila možda najveći problem, danas je samo jedan od najvećih problema.
naravno, morala bi da se drugačije prepakuje. Svaka država mora da ima svoju službu bezbednosti. Samo je pitanje da li se radi o bezbednosti poretka ili o bezbednosti države. Naša UDBA je pre rata, oni komunisti koji su prebijani u glavnjači, prebijani su od strane službe za zaštitu ustavnog poretka. Dakle, za službu, i onda kad su pravili svoju službu, tamo, od Knoja i Ozne, kad su napravili svoju službu, oni su po refleksu postavili službu koja štiti poredak, a ne državu. Dok su država i poredak bili jedno, ona je funkcionisala, dakle, ta državna bezbednost je funkcionisala načelno dobro. Načelno dobro. Dakle, mnogi su svoje sudbine onako zagorčala je mnogima sudbine, ali je načelno delovala dobro. U osnovu svaka, pa i CIA zagorča onako, jer u Demokratskoj Americi zagorča mnoge sudbine. Ali, kad su se država i poredak razišli, služba bezbednosti je po refleksu krenula za poredkom i postala onaj deo poredka, a ne deo države. I to je onaj problem koji se ovde napravio. I obična policija je deo poredka. Ona štiti poredak, štiti kastu, a ne državu. Mi nemamo, nikad nije izgrađen državni aparat koji je potpuno nezavistan od poretka. Jer taj državni aparat bi podrazumevao na rukovodećim mestima ljude koji su u stanju da kažu vlastodržcima ne, ovo neću da ti radim jer je protivzakonito. Ali kroz sistem selekcije ti si na vrh službi, ne samo bezbednostnih, od šaltera, gde god hoćeš, doveo ljude koji kad mu onaj kaže nešto, kaže da, razumem i ništa više. Tako se obnavlja poredak. Borat kaže, Milane, zašto širite pesimizam? Dajte jednom, predložite neko rešenje. 15 puta sam ga rekao. Ne jednom, vrlo često sam iznosio rešenje. Ja znam šta može da reši situaciju, ja znam da mi nismo za to sposobni. Ajde da izađemo iz sistema. Evo, to je jedno rešenje. Izađemo iz sistema. Prestanemo da služimo sistemu. Hoćemo živimo kao seljaci, nećemo decu dajemo u škole, davat ćemo i da polažu kad bude kraj godine, ali nećemo da nam idu u školu da se deca tamo indoktriniraju. Nećemo tražiti ništa od sistema, ni zdravstvenu knjižicu, ni ništa. Ono što radi Rugova, imaćemo svoje škole. Neće nam država priznati diplome, baš nas briga. Doći će moment kad ćemo to sami sebi priznati. Šta miš, koliko je Srba spremno na to da pristane? Ja kažem šta jeste rešenje. To jeste rešenje. E sad, to što u Srbima preovlađuje ideja da će kroz demokratiju, kroz popravljanje demokratije se nađe rešenje. Ako se to desi, slobodno možete me baciti iz Beograđanke. A neću reći. Ako se sistem popravi tako što će se zamoliti da se popravi. Kaže Srđan, boluje od stokholmskog sindroma jadan. Pa, bolo je malo od stokholmskog sindroma, a malo, boga mi, nije ni loše, bre, sedeti tu gde on sedi. Problem zaokreta sa Vučićem, ono što mi stalno pričamo kao jednog dana, će onda se preokrene, pa će drugačije to da bude. Jasno, nesklona verujem da će to se dogodi, iz onog razloga što sam rekao, Zapad ne oprašta nikom ko se okrenuo protiv njega, a potpuno sam siguran da to i Vučić zna. I mislim da za Srbiju ne treba se zavaravati tom vrstom preokreta. Ne bi se ja zavaravao tom vrstom preokreta, jer ne očekujem ga. Nije u logici stvari. Onog trenutka kad bi možda iz nekog razloga ova vrhuška osetila da je fizički ugrožena od Zapada i da je pitanje dana kad će Zapada ih poravna, tu bi mogli da probaju sreću. Pa kad već znaju da su negde na nišanu, da probaju promene stranu. Ali pre toga, Bož sačuj. Tu nema nikakve, dakle, dileme. Oni su došli tu kao ljudi Zapada. Ljudi Zapada imaju izbor da služe Zapadu do kraja. Nema predomišljanja, nema odustajanja, nema ničega. Ima, služiš kao ono rabadžijsko konče. Uopšte se ne postaje pitanje koliko će služiš. Dok im valja, kad te iscede ko limun, mogu, ako su ti skloni, da te pošalju negde ko Tadića da igraš basket i da jednom mesec dana nešto i ti kažeš za te dnevnik,
ali to je najbolja sudbina koja može se očekuje za nekoga koja služe Zapad. U proseku ona je mnogo gore. Čak i ako si im verno služio. To je jednostavno tako. To neće mnogo se promeni ni u budućnosti. Ne treba uopšte misliti da će tu sad nešto kao se desi epohalno. Pa ti prevesaš Zapad, oni kao dobro, kao aj, nema veze. Odlično iznenađenje, kaže Tanja, od sinoć mislim šta je novo u šarenom papiru, ponovo počinjem slušam vesti. Tanja, drago nam je, i nama se dopalo, ti kažem pošteno. Vlada kaže, ako koristimo stiropor, možda će nam platiti autorska prava od strane Tome. To je bila jedna vrlo jadna manifestacija, ko se toga seća. Ja imam svedoke. Ako mi ne verujete, mogu da dovedem ljude koji će to reći. Rekao sam da do kraja dana Toma neće izdržati na stiroporu. Dakle, nije on taj, nije taj sklop ličnosti. Da će vrlo brzo da odustane od tog stiropora, a da ako nastavi da štrajkuje glađu i žeđu, tim rečima sam rekao, pojavit će se neko iz crkve, nisam znao ko će to biti, pojavit će se da bi mu dali izlaz iz situacije. Ne može sad, može tri dana traje priča. A četvrtog dana moraš da objasniš kako ništa pio nisi, a još si živ. I mora brzo se nađe rešenje za njega, jer on ne namerava ni jedan dan da bude žedan i gladan. I naravno, rešenje se našlo, tako ja sam rekao, doći neko iz crkve da ga zamoli, kao nije hrišćanski, a onda će on da bi, jeli, ne bi ispao iz hrišćanstva. To sam video na Keca kao moguću kombinaciju. I nešto slično se dogodilo, s tim što je simulacija trebala nešto duže, možda 5-6 dana, ne sećam se više. Pa je slikan čak u jednoj bolnici koja je u tom trenutku bila u zatvaranju i nije imala nijednog drugog pacijenta. Mislim, čitava predstava se napravila oko toga. Kao i sve naprednjačke fore, sve su Potemkinova sela. Ja sam znao da nema šanse da jedan dan ostane na onom stiroporu. Nisu oni ti ljudi. Nije to taj sklop ličnosti. Tako da, tu nema priče nikakve. To je trajalo... Kako je onaj roman, plesala je jedno ljeto, sad ovi su plesali jedno prije podne. Prvi ko je platio glavom bio je Aldo Moro, posle se drugi nisu puno bunili, ma bilo uvek. Platio Allende, doduše on nije bio američki čovek, tu grešim, ali platio je Reza Pahlavi, platio je Gaddafi u jednom trenutku povlađivanje Americi, što je počeo s njima pokušao s njima da igra. Noriega je bio kidnapovan i suđeno mu je u Americi po američkim zakonima. Što je apsurd nad apsurdima. Dakle, da se vama sudi po nečim tuđem pravu. A niste počinili krivično delo na teritoriji te države. To je kao kad bi danas neko, recimo, ukrao u Srbiji nešto iz samoposluge, a sudili ga u Americi po američkim zakonima. Apsurd, jedan potpuni. Oni mogu sve. To je tako. I ono što kod njih posebno onako ume da iritira, je što su u stanju u danu da te ostave. Kao što su Nguyen Van Daya ostavili u Južnom Vijetnamu, jednostavno su rekli, s Bogom, mi odosmo. Izazvali su ih na krvav rat, izazvali su ih na to da pucaju na vraću. Obećavajući im da će ih oni sačuvati od svega toga. A onda je došao jedan, e, ipak smo se predomislili, odosmo mi. A mi, pa šta ja da vam radim, nisam se ja terao, vi ste sami hteli to da radite. E tako može se desiti jednog dana, kaže Vučiću, on kaže, pa ja sam vas slušao. Pa što si? Jesi bio siromašniji što si ne slušao? Pa kao nisam. Pa šta ti radi? To može lako se desiti, ne bi to bilo nikakvo iznenađenje. Veljko šalje neku sliku, šta je ovo neki gonzo iz Mapete, ili šta je ovo, ne mogu sad provalim, ovaj, male sličice. Prema tome, opcija prelaska na neku drugu stranu je mala ili nikakva. Ja ne bi računao ozbiljno sa tim da će... Neće nam se posrećiti. Ta kombinacija o kojoj mnogi maštare da ovi pređu na svetlu stranu meni ne izgleda nimalo verovatno. Nimalo verovatno. Meni sve to izgleda onako, bit će na tamnoj strani do smrti i nazad. A što se tiče svega ovog drugog, da li mračim ili ne mračim, pa šta se treba prosipam ovde optimizam? Na temelju čega? Kakav bi ja čovjek bio kad bi vam budio optimizam koji ću posle da kaže, prevario sam se. Nije tako. Mislim,
ne želim da budem takav čovjek, a tačno mračim, tako je. Pokažite mi svetlo i ja ću reći, evo, to je to. Nikakav problem nije. Ajde, jedan kratak razgovor, pošto idu vesti. Halo, dobar dan. Milane, evo, javljam se upravo zbog tih vesti. Zoran ovde. Zdravo, Zoki. Siguran sam da nisam bio jedini koji insistirao da se pojave vesti i siguran sam da nisam jedini koji se raduje što je to krenulo. Znači, vesti su ono što nam je bilo potrebno. Druga stvar koja nam je potrebna za ovaj rat koji se vodi preko informativnih sredstava, to je, mislim, jedna reakcija što šireg sloja ljudi na vesti koje idu u njihovim terminima preko RTS-a, a to je da u 7:30 svi izađemo ispred svojih zgrada, ispred svojih kuća, da ugasimo televizore i da idemo mrakom na mrak. Dobro, to je načelno izvodljivo uz jednu malu opasku. To da. Jedan medij ne može završiti, to moraju ljudi između sebe da završavaju. Medij to možda može pokrene, ali medij ne može dopre do svakog. Ovakav medij ne može dopre do svakog. To je tačno. Prvo, radimo puno na tome da informacija o postojanju ovog medija stigne do što većeg broja ljudi i opet ponavljam onaj apel da svako ko sluša Radio Snaga Naroda treba da bude pozvan da informaciju o postojanju radija širi oko sebe. To je jako, jako bitna stvar. Ako mislimo da izađemo iz ove propasti koja nam se sve više iscrtava, što u Briselu, što na drugim mestima. A možda i ne mislim, možda nam dobro ovako. Pa, ozbiljno ti kažem. Da. Juče smo pričali, ne da se slušao u Teslaviziji, pričali smo o tome kako ljudi izbegavaju bol, odnosno patnju, odnosno rizik. Iza toga, jeli, okvir svakog bola i patnje je neki rizik. Preuzeo si neki rizik, pa ti se nije posrećilo. Mi radije ne preuzijemo rizik. Kao, dobro, super je. Pa, svaka čast Aleksandru Vučiću. I to nam je lakše kažemo nego da uradimo nešto za svoju sudbinu. Jeste, ali ovaj poziv, siguran sam da će naći naići na dobar odziv. I mislim da ga treba upućivati što češće i odavde, a mi se trudimo, eto, grupa koja se sastaje kod spomenika voždu nedeljom u 11 i subotu u 18 časova, krenula je sa ovom inicijativom i nadam se da se neće završiti samo na ovome. To je dobar način da pokažemo da smo jedinstveni, da imamo jedan vrlo određen stav prema ovoj okupacionoj vlasti. I sada neka nam vesti krenu što pre. O da, ne mogu baš istog trenutka tu. Ja moram da pitam tonsku snimatelja, ti miš da je to tek jednostavno, kao aj kreni vesti, on kaže čekaj bre, gde si kuci navrao, tako razgovaraju sa mnom, kao u Nušićevim pričama. Neka uz tvoju molbu bude pridružena i moja. Da, bome, sada ću to završiti s njima. Tebi hvala što si se javio. Živjeli prijatno. Živjeli prijatno. Da. Ma ima smisla, naravno, vredi se boriti, ja ne mislim da sad čovjek treba digne ruke, na kraju kraja borim se svaki dan, nego ono čega se ja plašim, nisu čak ni uzaludne borbe, nego da ispadneš smešan. Kad se boriš iz neke pozicije, ispadneš smešan. E, to je ono čega se ja plašim i što ne želim da se dogodi ni meni lično, ni ovom radiju, a ne želim da se desi ni vama. Ne želim nigde mi se neko smeje. To je gore od smrti, gore od poraza. Aleksandar, koliko još imamo? Jedan minut da priča, a ti ćeš mi pokažeš neko, dobro, pa to kažem da ne ispadne smešni, jer nisam jednom gledao da ljudi koji nešto protestuju protiv nečega ispadnu smešni. To je najgore od svega. Izgubiš kredibilitet, izgubiš sve. Zato ako ćemo se spremamo za nešto, ajde se spremamo godinu dana, ajde se spremamo 6 meseci, ajde se spremamo 3 minuta, ajde kao sad izađem u samoposlugu, usput srušim vlast i donesem kući ručak u 11. Mislim, to su srpska posla, krajnje neozbiljne stvari. Tako da nemojte mnogo da očekujete ono kao da do podne srušimo vlast pa stignemo na ručak kući, na supicu dok još vruća. To neće se desiti tako lako. Stojan kaže, samo vi dečaci izlazite kod spomenika voždu. Znaš kako će da se ukaki? Ne znam, čućemo. Možda im se i posreći. Teraj još da pričam. Sad vraćamo se u Gnev Srbije. Evo, stižu neke vesti koje su potvrda onoga što sam ranije pričao. Sad ćete se, pretpostavljam, setiti tih priča. Jedna je Taze.
Dakle, Nikola Selaković kaže, na sastanku Aleksandra Vučića i patrijarha Irineja iskazano razumevanje za situaciju u kojoj se Srbija nalazi. Rekoh da je ovaj sastanak potpuno izlišan, jer se ne vidi šta se ovim sastankom hoće. I da je očigledno da su crkva i država ovde jedna drugoj avalile, široko odobrile, i to je cela priča u svemu tome. Jer eto, rukovodstvo SPC, kako kaže Nikola Selaković, i tekako dobro razume težak politički trenutak u kome se Srbija nalazi. A sa druge strane, ekonomsku vezanost Srbije za Evropsku uniju i zemlje zapada prenosi Tanjug. Kad tražite nešto od njih da vam pomognu, oni kažu, mi se ne bavimo tim svetovnim stvarima, samo duhovnim. Kakve veze sad ovo ima? Naravno, cijela ova priča je ko će kome da da alibi za ono što se radi. Na kraju kraja, to sam rekao i to se i dogodilo. Pročitajte ovo, da ne čitam sad ja sam sve ovo, ali to je nešto što kako bi rekao, besmislen sastanak jedan potpuno, gde treba se država i crkva usaglase oko toga ko će brže i bolje da digne ruke od svega onoga što je važno. I sad Nikola Selaković kaže ovako: ko vodi politiku bez ekonomije ili ekonomiju bez politike, nema neku dobru budućnost, kaže on, navodeći da smo kao država, zahvaljujući premijeru i politici koju vlada vodi, uspeli da nađemo taj neki balans što na Balkanu nije lako postići. Taj naš balans se zove ni ekonomija, ni politika. Ni crkva, ni akademija. Ništa. E, to se zove naš balans. Taj balans smo postigli i sad nema jače. Znači, to je ono što smo postigli i to je vrhunac politike onako kako je vidi Nikola Selaković. To je interesantno kako to funkcioniše. Dakle, postigli smo balans, jačali smo ekonomiju toliko da smo morali da krajcujemo i penzionere, jačali smo politiku toliko da smo morali pristajemo na sve uslove kogod je šta potražio, to je naša politika i to je naša stvarnost. No, jedna stvar, ako se sećate, pričao sam, Boga mi, ima par meseci, a ponovio sam pre jedno mesec dana, da NATO nema trupe i da NATO ne može ništa da okrni Rusiju. Sad je to potvrdio ovako Leonid Rešetnjikov, neće biti nikakvog velikog rata. Evropska unija može skupi koji bataljon, a SAD napadaju samo slabije. Amerika napada samo slabije. Dakle, ja rekao da Evropska unija i NATO nemaju ništa od vojske. Da je to tigar od papira. Sad vidim poruku, upravo mi stigla, AU sud je pre neki dan osudio Artemija. AU sud, šta je to sad? Ne znam. Oni nemaju trupe. I zato sam i danas rekao, ne znajući za ovu vez, da generalno ovi ne mogu da vode rat protiv Rusije. To je besmislena stvar, prosto. Lično mislim da NATO pakt ne bi mogao da vodi rat protiv države ranga Engleske. Da ne bi mogao vodi rat, a ne protiv države ranga Rusije. To je tigar od papira. A Amerika zaista tamo gde nije tehnološki tri koplja iznad nekog drugog, neće im da proba sreću. Znači, ako ima neko bar približnu tehniku, približne avione, ovi neće im da probaju sreću. Mora da bude tehnološki dve, tri generacije ispred nekoga da bi ga klepao po glavi, i to je potpuno Rešetnjikov tu u pravu. Na kraju krajeva pokazalo se već više puta da međutim, šta može se radi? To nije dobra vest za nas, jer NATO ne može Rusiji ništa. Ali za nas je NATO još uvek džin. Zašto? Pa zato što je unutrašnji politički faktor u politici Srbije. Zato je džin. I nema tu nikakve priče. Kaže Rešetnjikov, tim slugama ili ulizicama u istočnoj Evropi, tu je pomenio Bugarsku, bivšim saveznicima, ne našim, nego sovjetskim saveznicima, naša dejstva u Siriji takođe su veliki nauk. Ne može se zaobići jedna važna stvar. Rusija je demonstrirala silu. Mi to možemo zovemo kako god hoćemo. Nama je to veoma drago. Meni lično srce zaigralo. Ja volim kad oni to urade, iako znam da to nije uvek sa moralnog aspekta može se kritikuje ili da se brani ili ne znam ja šta, ali ja volim kad pokažu zube nekome Rusiji.
pretpostavljam da smo svi takvi ili većinom takvi. Prema tome, mnogo mi se sviđa kad se to desi i mislim da je ta demonstracija sile u stvari ono što će u perspektivi biti potrebno prevashodno Bugarima da razmisle o svojoj politici. Narodi koji žive u tim istočnim državama, državama istočne Evrope, sa retkim izuzecima, nisu antiruski nastrojeni kako je ta elita u tim državama antiruski nastrojena. Običan Bugarin ima tako malo veze sa svojom politikom državnom, taman koliko jedan Srbin ima veze sa svojom državnom politikom. Vrlo malo. Ta politika ga ne poštuje uopšte. A isto ne poštuje njegov glas, ili ne znam ja šta, ovde to gledamo na dnevnoj bazi. Nego ne poštuje ni njegova osjećanja. A dobar političar možda ne mora da poštuje birače. Može da ne bude birača uopšte. Dakle, birač je kategorija koja postoji 100-150 godina unazad u Srbiji, a i pre toga se vladalo. Ne mora postoji birač. Ali mora da postoji, ono što je mnogo važnije od birača, onaj ko ume da čuje osjećanja i takt naroda. Ne mora da mu ispunjava svaku želju. Ali generalni takt mora da oseti. I ja sam siguran da Srbi danas ne greše. Njihovo generalno osjećanje je rusofilsko. Siguran sam u ogromnom procentu. Verujem da je tako i u Bugarskoj. E sad, kako napraviti... Pa, demonstracije sile mnogo znači. Nama ova demonstracija sile Rusije u Siriji, otprilike, ništa ona nama u ovom trenutku ne rešava. Ali nas drži u kakvom takvom raspoloženju, da kažemo, nije sve izgubljeno. A to nije mala stvar. Ne daj Bože da se desi da Rusija negde dobije ozbiljen udarac. Doduše, ovi na zapadu su već proglasili pobedu. U tom smislu, kao propala je ruska intervencija u Siriji, oni već to zatvorili kao fasciklu. Međutim, suština cele stvari je da je nama to jedna vrsta i moralnog i kako god hoćete spida, ono, jednostavno, to je možda ono svetlašce u koje gledamo. Možda nas nikad neće obasjati kako mi mislimo, ali eto, vidimo ga negde, pa će nama biti lakše jednog dana da reagujemo na sve to. Dalje kaže Leonid Rešetnjikov, koja je poruka kolebljivcima i bivšim saveznicima? Ako budete postupali sileđijski, ako se ponašate agresivno, pokušavajući da naškodite nacionalnim i državnim interesima Rusije, da igrate ulogu šakala, kao u onoj priči o Širkanu, onda ćete dobiti pljusku. Tu se nema kud. Momci, sami ste izabrali tu ulogu. Zato poručujemo prijateljima u istočnoj Evropi, gledajte šta rade vaša rukovodstva, u šta vas uvlače, u čiji brlog bi da vas odvedu, u koju avanturu mogu da vas uvuku. Tim pre što se niz tih zemalja, Bugarska, Rumunija, Srbija i Crna Gora, nalazi u zoni današnjeg konflikta. Zato neka ljudi tamo na svoje lidere pogledaju. Šta lideri žele? Da stanu u jedinstven front protiv Rusije. Pitajte ih, kakva je, zbog čega je kod vas vazdušna uzbuna? Bugari su imali vazdušnu uzbunu, što je trebalo otprilike da signalizira stanovništvu da samo što nije počeo ruski napad na Bugarsku. Imam u vidu, nastavlja dalje Rešetnjikov, da sirijski konflikt i učešće Rusije u njegovom razrešenju imaju višeslojno značenje. Zapadu je postalo jasno da sa Rusijom više nema šale. Nama je jasno da su sve maske pale. Svi u Rusiji vide kakva je američka politika prema našoj zemlji, kakvu ulogu mogu da odigraju evropske zemlje i koliko su zaista samostalne. Svi shvatamo da su sve maske već pale. Maske su takođe pale i za našu elitu. Dosta je bilo nadanja da će sve biti u redu, da je to neko prolazno nerazumevanje. Sada je očigledno da nije tako. Ukrajina, a zatim i Sirija, pokazuje da se nalazimo u situaciji hladnog rata, a možda, ne daj Bože, sa elementima vruće. Zapad nas ne kritikuje veoma snažno, ali po istoj šemi kao i za Ukrajinu. U toku informativni rat koristi se isti metod kao u slučaju Ukrajine, a i ranije, kao da je 100 godina jedno te isto. To su metode informativnog rata koje Zapad koristi već decenijama. Otud hvatanje za teme nevinih žrtava, oboreni avion za bombe koje su pogodile škole i sad će ih koristiti. Takvi vapaji koji već odležu iz zapadnih medija ne treba naročito da nas brinu. Zapadnoj javnosti to takođe postaje dosadno, mnogi se sa tim ne slažu. Ne veruju svoje štampi i pozdravljaju našu odlučnost da slomimo teroriste i ekstremiste koji prete čitavom svetu i to je najvažnije.
A pooštravanje sankcija, kaže, postoje ozbiljne sumnje da su oni uopšte sposobni za tako nešto, čak i da će nam samo pretiti oštrim sankcijama od ovih sadašnjih. Da li su moguće pretnje ratom? Mislim da u narednim godinama, nakon doletanja raketa iz Kaspijskog mora do pozicija bandita u Siriji, za to neće biti naročite želje. Zato ponavljam pitanje, ko namerava da ratuje protiv Rusije? Zapadna Evropa? Ne. Daj Bože da oni skupe 2-3 bataljona. Ko će onda ratovati? Sjedinjene Države? Međutim, one mogu da napadaju samo slabe države, takve kao što su Irak i Afganistan, a i to sa negativnim rezultatima na kraju. Naravno, bit će pokušaja pretnji i ucena, međutim, mi treba čvrsto da nastavimo svoj pravac, kojim sada ide i predsjednik Putin. Rusija ima svoje nacionalne državne interese. Zato Rusija, ako želi da bude nezavisna i samostalna država, mora da štiti te interese, mora da ih energično štiti. Mi to činimo i činit ćemo i u buduće. Kako nas je opomenuo imperator Aleksandar II. Mirotvorac, Rusija ima samo dva pouzdana saveznika, sopstvenu armiju i ratnu flotu. Nema se ovome šta dodati, ovo je izvanredna bukvica, očitana. Brana kaže, sredom 18 časa. Dobro, Brana. Ilija kaže, češće pišite na IN4S, srdačan pozdrav. Dragi moj Ilija, onoliko koliko stižem. Veruj mi da sam toliko rastegnut na 100 strana da stvarno ne ustigne sve. Ma hajte, molim vas, Milenkoviću, kaže Stojan, po čemu sloboda i država za ovu beslovasnu masu građana i jugonostalgičara po Srbiji? Zar dati srpsku slobodu i srpsku državu takvome u ruke? Braćo Srbi, da vam kaže jedan užički seljak šta nam je činiti i gde je izlaz. Ovo sve mora da nestane u ognju i maču, da ga Bog zbriše sa lica srpske zemlje i iskopa i srpske bolesne duše. I tek onda da pravimo prvo sebe, a onda narod, slobodu i državu. Moj Stojane, šta ti kažem? Ovo je najbolje što si ikad napisao. Dobar dan. Dobar dan, Milanče. E, zdravo, Žiljen. Kako si, Milanče? Kako mora. Aha, pa dobro. Da. Ako mora, onda nije teško. Sve što se mora, nije teško. Što kaže, neće ni čura na svadbu, pa ide, što će. E, slušam sad to što si čitao ovo zadnje. Da NATO pakt nema snage da napadne na Ruse. I to jeste tačno, ali oni nemaju tu mnogo izbora. Oni ako to ne urade, njima sleduje prirodni raspad. Jer to je jedna imperija koja je bazirana na pljački tuđih dobara i na mobilisanje novih tržišta za njihove robe. Apsolutno nema model, to je samo to. Dakle. Znači, oni ako ne budu napali na Rusiju, kao i nepresušni izvor svih resursa, jedno veliko tržište, i ako to ne razbucaju, njima su dani odbrojani. Gde će oni da prodaju njihovu robu koju proizvode u velikim količinama, kad su njihova tržišta tom robom svom zasićena. Zato treba i znači za proizvodnju i sirovine. Treba sve to. Oni mogu ove kolonije poput naše države da primoraju da kupuju robu od njih, ali pošto mi ništa ne proizvodimo i ništa ne zarađujemo, mi dolazimo njima kao stanovništvo koje oni treba da izdržavaju preko nekih kredita, štampaju pare pa nam daju to, pa mi to kupujemo, ali tu ništa oni ne mogu da vajde puno. Da, bome. Njima treba, znači, novo tržište i novi resursi. Bez toga će da krene pobuna njihovog stanovništva, krenuće njihovo otpuštanje po fabrikama, zatvaranje fabrika, krenuće i kod njih inflacija. Sve će to da krene, pošto je ta imperija bazirana na pljački drugih naroda. I oni to savršeno dobro znaju. Nisu oni naivni ni u politici, ni u ekonomiji. Ne, nisu. Ovde se samo radi o sledećoj stvari. Ovo što priča Rešetnjikov je potpuno tačno i tu nema šta mnogo da se doda osim jedne stvari. Američki izbor nije da li da ratuju ili ne ratuju. Oni to moraju. Oni čak moraju. Moraju. I sad, samo ostaje izbor da li će, a moraju da krenu što ti kažeš na Rusiju. Džabe, ti krećeš na obalu Slonovače, nema tamo... Šta imaš ti u obali Slonovače, nemaš ništa tamo. Eto, jedino da kao predstavljaš svom narodu kao neke velike vojne pobede i to od toga nemaš mnogo velike vajde. Nego je problem što i da uzmeš tako neku zemlju kao što oni uzimaju povremeno, uzmeš Ukrajinu, veliki deo Ukrajine pritisneš, koliko je to, 4/5 Ukrajine ili više oni drže. Ispostavi se na kraju moraš ti njih da raniš. Nemaš šta da... To ti kažem, znači oni kad ništa ne proizvode, nemaš ništa ni da im uzmeš. Upravo to, znači ti moraš da nađeš... Moraš da nađeš neku ko ima. Tu ima malo zavaravanje njihovog stanovništva tamo. Jer oni kad hrane tako neku zemlju, njihova poljoprivreda je angažovana, njihova prerađivačka industrija je angažovana i njihovi radnici
imaju posao pa se ne bune. To donekle može tako da funkcioniš. To je vrlo važna stvar, tu se ne treba zavaravati. Jeste, dok oni ne shvate ti tamo radnici da oni recimo u Ukrajini tamo bolje žive, jedu i piju, a ne rade ništa. A ovaj je tamo u Holandiji, u Nemačkoj da bi jeo i pio mora da radi. Tačno i to. Znači, sve se na tome bazira. Oni će morati jednostavno da napadnu Rusiju bez obzira koliku cenu i kakvu cenu će da plate. Ili da nađu način što mnogo više liči na njih kad su u pitanju veće zemlje. Jer zemlje koje nemaju petu kolonu, generalno Amerika ne zna šta da radi s njima. Poput Irana, poput Severne Koreje. Nema petu kolonu, Rusijom bi imao rešenje. Oni da su moćni, oni bi zgazili Iran i Severnu Koreju. Nego jednostavno znaju da nemaju tu moć i onda pokušavaju da podrivaju gde i koliko mogu. A ako ne mogu ni to, onda te ogovaraju po svojoj štampi, kao ovakav si, onakav si, znaš. Pa evo vidiš, recimo, moje neko mišljenje tamo, otkud Rusi u Siriji. I vidiš koliko je pala cena nafte od kad su oni ceo tamo taj arapski svet stavili pod svoju kontrolu. Da. A i glavni izvor prihoda Rusima je nafta. Znači, Rusi bi se, oni nemaju ni oni neku privredu koja je izvozno orijentisana sem te gasa i nafte Rusi. I od toga uglavnom žive. Ako tako ti njima je osnovno sredstvo preko koga preživljavaju, toliko pojeftiniš, ti ćeš vrlo brzo da napraviš tamo petu kolonu. Kad bi Rus čekao da potroši ove rezerve koje ima sad devizne... I da ih proda džabe, da. Onda bi došlo do pete kolone vrlo lako. Za njemu nije efikasnije umešati se tamo gde se nafta tako jeftino crpi i prodaje i napraviti da nafta bude skupa. A on ako stavi Siriju pod svoju kontrolu i polako stavi Irak, odmah će cena nafte da, što kaže Šojić, ripi. Pa već je malo skočila. Pa. Već je malo skočila cena nafte. Nije Putin tako baš mutav, da je džabe on tamo otišao. Ne, oni su na kraju krajeva. Ja lično čak mislim da Rusija, to je jeretička misao za nas koji volimo Rusiju, ali da nije imala dobru politiku u poslednjih par godina, jer je sve čekala nagodbu sa Evropskom unijom. Čekala je da ajde kao danas, sutra, preksutra i tako dalje. Ovo je jedan vrlo ofanzivan potez koji otprilike pokazuje da su... Ne znam da li je to bila nagodba, Milane. Oni su ipak bili vojno malo inferiorni u odnosu na NATO pakt. Ili su možda dostigli jednu tačku kad više ne moraju... Oni su sad dostigli jednu tačku da mogu da apariraju tehnički. A ovako pešadijski oni su bili daleko iznad njih i pre. A nije rešenje ti sad, recimo, zbog tehnike da platiš životima svog naroda tri puta više nego što bi inače platio. Da. Sačekaš malo, vodiš pregovore, pa sad kad ojačaš dovoljno i kažeš do sad je moglo da se razgovara, od sad više ne može tako da se razgovara, od sad će se radi ovako. Da, možda i to bilo pitanje, su čekali da ojačaju, sve je moguće. U svakom slučaju, ovo je samo po sebi jedna vrlo, kako bi ti rekao, impozantna stvar. Da, impozantna pa će on samo onda instalira sad svoj režim i svoj sistem. Da. Pa će narod tamo i u susednim zemljama malo da počne da radi mu mozak, ti arapski narodi. Ja mislim da ovi istočnoevropski narodi koji su živjeli u jednom mnogo težem komunizmu nego što je naš bio. Naš komunizam je bio Disneyland za rumunski i ovo ono. Kad bi pitali ove koji pamte to vreme, da li bi volio da se probude, evo da uzmemo recimo Rumuniju, da se probude u Rumuniji Čaušeskua ili u Evropskoj Rumuniji, mislim da bi oni koji su stariji od 40 godina... Slavili bi Čaušeskog. Slavili bi Čaušeskog. Ja to isto mislim, jer nema tu sreće. A vidiš ti recimo ova islamska država, koliko je to mudar projekat? Zapada, normalno, to je in projekat. Pa oni stalno pričaju kako oni crpe naftu na dnevnoj količini negde oko 3 miliona dolara, a prodaju je za 300.000 dolara. Da. Znači 10 puta prodaju jeftinije neku stvar koja inače vredi na tržištu. Pa gde ta razlika u parama završava nego u američkim džepovima i engleskim? Oni samo toga žive. Šta je to što oni ovdje da su njihovi izvori koštalo više od 300.000 da crpe dnevno tu nam. Da. Ajde da pretpostavimo da je troškovi crpljenja jedna desetina ukupnog prihoda. Da. A ove su navukli u rat, njima trebaju pare i oni, znači, organizuju tamo crpljenje nafte. Ovi nikakav rizik nemaju, neće niko da ih ubije. Sve ovi islamisti kontrolišu i daju 10 puta jeftinije nego što to vredi. Sad možda zamisliš kad Rusi budu stavili šapu na taj deo tamo. Odma nema zarade. Ma da.
Ne, ovo je vrlo ozbiljna igra postala. Ja, pazi, meni deluje logično da će pred i kasnije u vazduhu da izbije neki incident, jer prosto toliko aviona jedni pored drugih, pred i kasnije, ali mislim da to ne vodi nigde. Odnosno, da ovo što je rekao Rešetnjikov, ovi nemaju čime da napadnu Rusu. Znaš čega se ja plašim, Ivane? Nuklearne bombe. Da oni ne navuku Ruse, ono na Kvarno, da počnu da ratuju konvencionalno protiv celog sveta. Nema opasnosti. To je zamka koju će Rusija... Ono čega se ja plašim je da... ja se plašim američkog načina razmišljanja, te elite zapadne, koja će reći, ako mi... Pa, to deluje ludo gledano sa slovenske strane. Ali gledano sa njihove strane, to je uobičajeni... Oni su ubeđeni da su viša rasa. I ako treba da propadne... Jesu, Milan, ali vrlo brzo se to u ratu mišljenje holupa od glavu, ako onaj drugi normalno razmišlja i normalno... Dobili su već oni batine tokom rata od Rusa, nemoj zaboraviš da je ovaj Aleksandar, mirotvorac, ruski car, to postao u Parizu, kad ih je osvojio, dakle, tako je postao mirotvorac. Dobili su oni već batine od Rusa više puta, i to ne jedan, i Šveđani su dobili batine od Rusa, i Turci, i tako dalje. Dogod se zlo u glavu ne udari... Nema rešenja, to ja isto mislim. Evo, ti recimo možeš da poraziš u Siriji islamiste, oni će se premestiti u Irak. Ti znači moraš da ideš u Irak, Amerika stalno će da ih finansira. Jer ne finansira ona svojim parama, nego njihovim parama finansira njihove izgibenije. Naravno. Ti dok ne udariš glavnog organizatora i financijera u glavu, nema mira na svetu. Ja mislim da tako mora da razmišlja odgovaran političar. Pa bre, tako mora da razmišlja. Ja kad bi napravio procenu da sam recimo na Putinovom mjestu, napravio procenu da mora da se ratuje. Pritarao bi im podmornice što bliže tamo, ja prvi napao njih nuklearnim bombama. Bre. Da ne razmišljaš ofte... Znači, drugačije nema. Neko se te malo kako je na njinoj teritoriji kad vide kako se ruše gradovi, kako radijacija ubija i ostalo. E ti znaš da je to jedini slučaj da je bomba pala na Ameriku? Ne znam da znaš za to. Neki japanski pilot je iz nekog sa njihovog nosača aviona uspeo da dođe do Amerike, da baci bombu i da iskoči padobranom, jer više nima goriva da se vrati. Da. E, to je jedna jedina bomba koja je pala na Ameriku za koliko postoji. A oni šta su prosuli po drugima, to je... Usnimiš gde su im njina ta nuklearna postrojenja, usnimiš gde je dobra industrija jaka koja to sve finansira i pravi, i prvi udariš. Bez sažaljenja. Znači, tebi to sledi, pa bolje da popiju oni prvi pa da odgovaraju, nego da ja prvi dobijem to pa da ja odgovaram. To je daleko bolje. Jasna stvar kod teorema. To u kafanskoj tuči vredi, a kamoli... To je normalno, to je prirodni refleks. A ono ostalo, Buranija bi čutala i sakrila se po mišim rupama, Englezi, Francuzi i ovo. Kad vidi kako gazda nastrada, oni bi se svi pozavolačili miši rupe. Njima nije problem, kako bi ti rekao. Ono što si rekao na početku je centralni problem Zapada, enigma koju on ne može da reši. A to je ovo. Kako da održi standard svog stanovništva? E to, onda počinje iznutra rušenje, kao Rim što je pa propao. Nema pljačke... Počinju nemiri. E sad, sa druge strane, ono što može pomogne u datoj situaciji je stvaranje velikog neprijatelja. To smo već gledali mnogo puta kroz istoriju. Jer znaš šta ih zeza tu? Zeza ih njihovo razmaženo i raspećeno stanovništvo koje Tačno. Nije spremno da ide da ratuje, nego hoće da troši pare i da uživa. Tačno. E, da bi neko napravio, oni svi prihvataju da je veliki neprijatelj Rusije. Onim glavama može to sve da se fabrikuje. Ali kad i pozove neko da idu da krvare protiv tog velikog neprijatelja, da ostave lepe kuće, lepa auta, lepe žene i idu da ratuju tamo u Sibiru, e, oni kažu, pa stani, nećemo mi plaćamo profesionalnu vojsku. Mi ne dugujemo da ratujemo. Prošlo je to vreme. Prošlo je to vreme, više ne postoje stajaće vojske koje su motivisane. Nema on, nema ničega. Lepo si ti rekao, oni su samo na papiru veliki, a u praksi njih nema. To je i to Rešetnjikov kaže, ako se sećaš, davno sam pričao o tome da oni nemaju vojsku, da je to samo iluzija da NATO ima neke silne kopnene trupe i ovo, nemaju ništa. To bi ja se raspalo u prvom borbenom dodiru. Ja kad je krenula ova izbeglička kriza, kad su bili u našem selu tamo, ja sam baš razgovarao mi seljani tamo, što će ovolika, jer to je bilo beznačajno u poređenju s ovim sad talasom. Ja. Šta ovaj narod ovoliko vojno sposoban traži tamo? To uglavnom Skandinavija i to. Pa rekao, ljudi, ovo za neki napad na Rusiju se sprema vojska. Ovi su ipak okusili rata i znaju da ratuju za razliku od razmaženog evropskog stanovništva. Pa i sirotinja su, za 500 evra će da ide... Jeste, oni će njih da tutnu, planiraju da ih 4-5 miliona gore vojno sposobnih angažuju i onda ajde, mile. Pa ko bi ih džabe gore primao? Ma da, i ne mora mnogo da ga koštaju ništa. Znaš, ono, dan pre isplatu ih pošalju u Minska polja, mislim, i to... Jeste. Kako to?
Da, nemaju oni moralni problem sa tim, tako da, da to nije frka nikako. Jesu, ja mislim da to, da, to će pokazati vreme. Ja sam uveren da ovi nemaju više privredni model i da su kao i Rim zavisni od pljačke. Isto je Rim stvarao svoje u ono vreme, Isile, Al-Kaide i tako dalje, to nema ničeg novog u istoriji, prosto to se vrti jedno isto... Znaš šta sam još razmišljao, Milane? Da. Ne. Pa i za njih vezano i za Rusiju i za svaku zemlju. Nije stabilna i moćna zemlja koja ima jaku privredu izvozno orijentisanu. Stabilna zemlja je ona koja unutra svojih granica ima sve u nekoj srazmeri i da može da funkcioniše nezavisno od bilo koga spolja. Samo tako. Pogledaj ti Kinu, recimo, to je, kaže, ekonomsko čudo sad. Pa zamisli sad da im uvede Zapad, a Zapad je njih i napravio. Da im uvede sankcije da neće kupuje ništa od njih. Pa raspade se Kina za čas. Džabe je njima što oni toliko proizvode, kad onaj kaže neću da vam kupujem. Kako će on isplati platu onom radniku koji je napustio selo i došao u grad za većom zaradom i nema više od čega da živi nego samo od te plate? Da. Odmah nastaju unutrašnji nemir i pobuna. Yes. Znači, mnogo je stabilnija zemlja koja ne mora ništa da izvozi. Znači, mi ako proizvodimo 1000 lopata u našoj zemlji i prodamo svih 1000 lopata, onda će neko ko je to prodao od toga da živi. Ali ako smo proizvodili milion i izvozili razliku od 1000 do milion, kad neće neko da nam kupi onu razliku, šta će ovi radnici od čega da žive? To ide u prilog onome, znaš, uvek su postojale te dve koncepcije u ekonomiji, ekonomija plana ili tržišna. Dakle, proizvodimo ono koliko nam je potrebno i šta nam je potrebno, ili proizvodimo neumereno pa kako prođemo na tržištu, znaš. E pa to ne valja. Pa ne valja. Pa ne valja. I ti možeš sad sa svojim domaćinstvom da se zaletiš u neki turbo mega projekat da ti valja godinu, dve i šta posle? Zar se jedan zaleteo tako u Srbiji? Na mikroplanu kad... Pa, to se nije zaletelo, to je i fabrikovano da se ljudi zaleću. Jer ti kad ulećeš u neki projekat i trošiš pare nabavljajući određene stvari koje je neko proizvodio, a ne znaš šta će s tim stvarima. E. I kad ti to sve pokupuješ i potrošiš pare, ti dođeš u situaciju da ne možeš da funkcionišeš sa tim projektom tvojim koji si zamislio. Tako je. A više ne umeš ni bez njega. Jeste. Jer mnogo je teško vratiti se korak nazad. Pa nemaš meni da se vratiš, ti si napravio provaliju s jedne i sa druge strane. I stojiš na nekom uzvišenju, okolo tebe svud provalija. Gde će da se vratiš? Gde će da se vratiš, da. Ono što si imao, to pa, tačno tako, to je to. Ali vidiš ti kako, to sve ti je, taj tržišna, privreda, tržišna je sad već pred kolapsom, u svetskim razmerama, ta tržišna privreda. Pa u Kini se usporava rast. To je, Milane, izmišljena stvar. Ja mislim da to u odgovornoj zemlji uopšte ne može da funkcioniše na prirodnoj osnovi. Ne, to ono nikada ne funkcioniše. To tržišno kad ti imaš mogućnost da držiš ostatak sveta pod nekom kontrolom i oni moraju da kupuju tvoje proizvode. Pa to je i tržišno. I onda zaposliš svoje stanovništvo, oni žive u izobilju, a tamo onima kako bude. To je srž cele stvari. Pa ali znači... oni mogu tamo tržišno da posluju što kupuju tvoje proizvode. Šta mi sad tržišno ovde kao zemlja funkcionišemo? Pa kod nas nema tržišta, mi samo uvozimo i kupujemo. Nema kod nas ni dogovora, ni tržišta. Pa mi su neka vrsta pasivnog tržišta. Ono, moraš da kupiš sam ali otpad. Ali ima tržišta od strane Evropske unije, oni jednostavno izvoze. Šta je tržišta? Nemaju konkurenciju ovde nikakvu. Da bi bilo tržište, mora postoji konkurencija. Ne, tebi je zabranjeno da proizvodiš jeftino. Normalno, ništa znači, se... to je opet dogovor neki između naših sluga i njih tamo. To opet je dogovor. Sve je u suštini dogovor, ne postoji tržište. Naši ekonomisti, ono što ne razumeju na prvom mestu, čak i ozbiljni ljudi ekonomisti, promiče im jedna vrlo važna stvar. Ekonomija kao nauka je vrlo prosta. Nešto je prosta, nego je tipično zapadna tvorejna. Oni, a zapad, postavljanje sveta, postavljanje nauke, nije radio u odnosu na Srbe, nego u odnosu na sebe. I oni kad ti govore o tržištu, oni ti kažu jednu stvar. A naši ekonomisti pasu to priču kao da je svetska, kao da je univerzalna. Kao da je zakon gravitacije, znaš. Oni kažu ovako, ovo je privreda postavljena u odnosu na interese Zapada, to je ono što ti kaže zapadni naučnik. A naivko iz istočne Evrope kaže, ovo je univerzalna ekonomija koja važi svuda i uvek. Kakva je to naivnost?
Dakle, Zapad sve što je postavio, postavio... Ne znam da li postoji toliko naivan čovek ili su u stvari sve plaćenici dovedeni da bi sprovodili te zamisli. Ne, ne, ja znam ljude koji su neobično pametni i veruju te fantome. Iskreno veruju te fantome da postoji sad, znaš. Postoji neka konačno pronađena formula, znaš, za ekonomiju. To su tako detinjarije. Sve postoji na ovom svetu u odnosu na nešto drugo. Ne postoji ništa što stoji samo na ovom svetu. Da, sve je uzajemno povezano, to je jedan, kao ekosistem jedan. Tako je, i sad ti dolaziš u tu idiotsku situaciju i kažeš, e, tržište će reši naše probleme. Tržište će reši probleme Engleza, koji nemaju šta proizvode na onoj steni, ali mogu da prle ceo svet. Tržište će reši problem Amerikanaca, koji ne mogu na unutrašnjem tržištu da ostvare ništa, pa i oni oprle šta ima. E, tako to tržište rešava. A mi smo tu žrtve koje hvale metod onoga ko te prli. Ali evo vidiš, ne možeš ti da prevariš puno prirodu, a samim tim i ekonomiju, iako je to društvena tvorevina. S jedne strane društvena, s jedne, evo vidiš, prirodna je. E, znači, doći će se u situaciju kad oni više neće moći nikoga da prle. Imaće tu proizvodnju, oni su isto ljude sa sela povukli u gradove. Isto ti ljudi više ne znaju da se bave poljoprivredom, niti umeju da proizvedu hranu. A kad budu došli u situaciju da ne mogu da dobiju ni pare za ono što rade i proizvode, eto ti ne mira. Evo kako je bilo analogno u Rimu, počesnu tu priču. Vidi, desilo se isto što se desilo ovde u dlaku. E, ljude zavarava to što danas postoje rakete, a onda su postojali buzdovani. To su naivne razlike, mislim, ne čini ništa. Desila se ista stvar. Rim je mnogo ratovao u prvom veku i u drugom veku pre nove ere i u prvom početkom prvog veka nove ere, pre nove ere, je mnogo ratovao, je to bio izvor prihoda za državu. Gradsko stanovništvo. Najbrži način da se obogati. Najbrži. Međutim, šta se desilo? Dok je to prisvajala država, dotle je to bilo dobro. Ali raspalo se na to da Rim kao država štetuje na ratovima, a pojedinci u Rimu, recimo današnje korporacije, vajde. Tako da korist ne izvlači država i stanovništvo iz tih ratova, nego počinje jedna elita da izvlači korist. E, tad počinje na drugom kraju priče da se pojavljuje batina. Jer stanovništvo počinje da siromaši i kad traži objašnjenje razmaženo stanovništvo, zašto više nema svega onoga što bi... Ne znam, znaš, u Rimu je svako imao besplatan obrok samo zato što je stanovnik grada. Do te mere su oni pljačkali ondašnji svet, pazi, pljačkali ga onim transportnim sredstvima. Sad ti zamisli koliko je konjskih kola i volovskih moralo da ide da bi... Pšenicu i hranu ostalo i tako je, to su neprekidni karavani bili, ono što bi danas jedan šleper sam preneo, u ono vreme to morala kolona volovskih kola da bude. I kad više nije moglo tako, stanovništvo počelo se buni što nema leba, oni su tad prvi put pustili pretoriju u grad. Znači jednu vrstu gradske policije. Ona je vojska suštinski, ali je policija. To je ovo što je kod nas današnja vojska naša, rezervna policija. E, pustili su ih i počeli da kolju stanovništvo. Znači to, onaj ko se pobunio, kaže jedan oficir rimski, zaboravio sam kako se zove, kaže, bukvalno sam gledao potok krvi koji ide ulicama, koliko su stanovništva poklali. Znaš, jer više ništa sem batine ne drži, ti više nemaš razumno objašnjenje da razmaženo stanovništvo objasniš zašto sad nema nešto. Baš tako, jer pa i ovi su svi razmaženi. Pričao smo malo pre da ne mogu da nakupe vojske ni blizu koliko im treba. Ko će da ide to da ratuje? Ali ovo što si malo čas rekao je velika istina. Rim od prvog veka pre nove ere više nema vojsku sastavljenu od Rimljana, nego bilo koji varvarin koji je hteo da dođe da ratuje bio je primljen. To, tu si ti u pravu i u tom pravcu stvari idu. Tu si potpuno u pravu. Znači svaku ko će nosi pušku za tebe, bude najamni vojnik, ti ga uvažiš. I onako mu ne plaćaš ništa, on se pljačkom izdržava. Pa tako su Turci uspeli da postanu imperija. Iznajmljivala i Vizantija, dala im oružje, oni zapare, ratovali, velike pare zaradili, razmnožili se, naoružani, puni para. I rekli, možemo mi ovo bez Vizantije. Ne trebate vi nama više, mi ćemo da zauzmemo svu vašu teritoriju, pa ćete vi da budete naše. Tako je. E, to je ta priča. Uvek je ona ista kroz istoriju, samo što se menja ukus onoga ko gleda. Inače, to je sve jedno isto. Ništa to novo nema. Pa zato se istorija non stop falsifikuje i uče se pogrešno, deca uče, da ne bi videli istinu. Znaš, mislim, kad bi se jednom videla greška, ljudi se ne bi tako ponašali. A pričah neki dan, Cezar je, to je tehnologija, Cezar je morao svaki dan da sedi satima na trgu da bi lagao narod i da bi ga podmićivao.
a danas bi to radio preko TV-a. U tom smislu se promenila tehnologija, ali... A što je, Cezar bi spavao, ovo bi lagali za njega drugi. Tako je, ali tačno, tačno tako. E, u tom smislu se promenila. U ime Cezara bi lagali. Tako je. I sad mi mislimo, znaš, kao da pojavilo se nešto novo, nema ničeg novog, a ovo si dobro briljantnu analizu Amerike i njenog položaja i svega, tu nema šta se kaže više. Posle ovoga nema mnogo šta se kaže, tebi je to razumljivo, ali čudio bi se koliko pametnih ljudi, bre, obrazovanih, dobronamernih ljudi ne mogu to da vide. Ja sam slušao jednog glavonju srpskog, neću kažem ko je, sramota je iza njega, a možda i sramota što sam ja to slušao, kad ga pita voditelj, dobro, zašto vi toliko volite Ameriku? On sve objašnjava kako je Amerika divna, kako sve što radi, njenog ovance je med i tako, sve je super. I on ga pita, dobro, zašto vi toliko hvalite Ameriku? Zašto je toliko volite? On kaže, pa oni su nama posle rata slali pakete. Celo njegovo posmatranje života je iz paketa, ako razumeš šta ću ti kažem. A nije glup čovek, ali eto, prosto, to je to. Znaš kako, Milane, od mali nogu je se obrazovo i slušao je neke koji su mu usmeravali i logiku i razmišljanje i život i sve. Da, bome. Evo, recimo ja na prostom primjeru, nama učiteljica, ne znam koji sam razred bio, ali bio sam ispod petog razreda. Priča o hrabrim delima partizana i to kako su maltene trpili gladni, kako ja onda nešto kao detetu mi kvrcnu. Je li učiteljice, a gde su oni nabavljali municiju kad... Jesu oni, pošto su zauzeli, rekao bi, Užičku republiku, tamo je bila fabrika oružja, kako su oni nabavljali municiju? Ti ne znaš, Milane, kako je ona mene izgradila, jer ona nije imala u tom momentu odgovor da mi da pravo. Ti će me pitaš, barabo. E, a vidiš... To... Otkud tebi pravo da to pitaš, životinjo jedna mala? Tako je. Da sam se navukao u mišiju rupu i više, dok nisam izašao iz te škole, nikad, nikako pitanje nisam smeo da postavim. Pa makar mi nešto što ona pričala bilo jasno ili ne jasno. Okay, bolje da ćutim. Bolje mi je da ćutim. E, tako je to. Znači, ali ja sam bio nemirnog duha. Ja od tog momenta nisam prestao da razmišljam na tu temu. Stvarno rekao, otkud im, gde su nabavljali municiju? E, ima jedna interesantna priča u vezi s tim. To... Ali eto, ne razmišljaju svi. Recimo, on kad ga jednom tako uradiš, on samo onda ide i sluša onoga što je iznad njega i razmišlja matricom koja mu se servira. E, vidiš ti sad celu tu priču, to je dobro što si rekao. E, pazi, neki partizani su gladovali, neki nisu gladovali. To prosto takva je priroda stvari, jel? I kad se sve završi, oni koji nisu gladovali su bili u boljoj fizičkoj kondiciji, u boljoj snazi, mentalnoj snazi, i to je ta priča. Onda su podavili ove koji su gladovali. To tako valjda mora da bude, takav je život i svet. E, to tako ide. Jako normalno, ako ja jedem, a ti ne jedeš mesec dana, onda, boga mi... Zna se ko je gazda. Normalno. To, ali to što ti pričaš uopšte nije lako razumeti. Zato što niko od nas nije oslobođen od svojih predrasuda, od svojih uverenja, od svega toga. Pa eto, rekao sam ti kako se uverenja i predrasude stvaraju. Od mali nogu. Samo tako. Eto, znači, ja da sam upao u matricu tu, ja bi sad posle učiteljice slušao nastavnika, nikad ne bi razmišljao svojim mozgom, ali ja, znači, sam od mali nogu počeo da razmišljam. Tražio sam neka rešenja za što mi ponuđeni odgovori nisu bili dovoljno logični. Što na kraju znači da ta učiteljica i nije loše uradila što ti izgradila, podstakla te na razmišljenje? Ona nije imala drugi izbor. Znači, ali pitanje bilo iznenadno, ona je bila nepripremljena, bilo je jako gadno komunističko vreme. Moglo je neko od one dece na neko njeno objašnjenje koje se ne sviđa komunističkoj partiji da kaže kod kuće šta je učiteljica rekla, pa da otac ode prijavi u komitet, znaš. Pazi, jedan od sportova u vojnoj gimnaziji je bio davanje nemogućih zadataka vaspitačima, oficirima, profesorima i tako dalje. Da mu postaviš takvo pitanje, i to se takmičili i klinci, šta će smisle bolje, ja priznajem da nisam u tome učestvovao, ali sjajno su pitali. Recimo, mi držimo Titove slike po sobama. I ti kažu da, pa je li to u redu? Pa kao, naravno da je u redu. Ali kaže, problem je što se mi tu preslačujemo pred Titom slikom. Da li je to u redu sada da se mi pokazujemo guzice Titu? I sad ovaj nema odgovor. Znaš, šta god kaže nije dobro. Doveo si ga u situaciju da šta god kaže klizavo je. Znaš, teren je naglo postao klizav. I oni kao, čekaj, pa moram da pitam. Znaš, vam kao pitamo nekog pa da znamo. Mislim, to je ta fora. A to je to otprilike isto, s tim što je to, samo hoću ti kažem koliko je u moje vreme kad sam ja rastao, već ta priča bila izduvana, to je bio prazan balon, je bio komunizam, već u to vreme svi se zezali s njim, što vam više nije bilo ozbiljno. U sred vojnih škola se zezali s tim, znaš, tako da
Tako i ovo, samo što ono čega se ja plašim, Žile, to ono o čemu često govorim, da ćemo mi shvatiti da su demokratija, tržište, parlamentarizam mrtvi sa jedno 10 godina zakašnjenja, ako ne i sa 50. Imamo mi gde smo i pogrešili za 50 godina, tako da, da se samo toga plašim. Pa, to je mrtvo u suštini i pre nego što je nastalo, samo što se taj mrtvac eksploatiše i mi imamo štetu od toga. Da. Naš glavni problem je što mi ne možemo da našu elitu neku oformimo i da je dovedemo u situaciju da vlada državom. Da. Ti razmišljao nekad, recimo, da je Tito dobio vlast na regularnim izborima, da li bi on mogao da vlada državom? Ne. Nikad ne bi mogao da vlada. Nikad ne bi mogao. A on je kroz građanski rat napravio mrežu ljudi na koje će da se osloni kad rat prođe. I onda je mogao celu administraciju, celu policiju, celu vojsku da eliminiše. Nikad nije zavisio od volje birača. Što nikad. Ne znači da se veći deo stanovništva u nekom trenutku i nije slagao sa njim. Ne bi opredelio za njega da je ispričao da je dobio mogućnost. Ali nikad nije probao sreću. Nije. Nije mu ikad pao na pamet se zezat s tim. Da. Pa što bi to probao? Pa slušaj, ja kažem, ekonomski deo onog komunizma je bio izuzetno lep. Ma, generalno nije bio rađao. Generalno nije bio rađao sad. Ko od nas sad ne bi prihvatio da ima besplatno lečenje, besplatno školovanje? Oni isti koji danas viču... Sigurno radno mesto, besplatan stan. Ali nije to palo s neba, Milane, to su sve... A to su radile fabrike. Pa evo ti sad prođi pored tih ruševina od fabrika. Svaka je radila i proizvodila nešto. Imala tržište gdje će da proda. Iako si napravio danas 20 TA peći i prodao, pa taj ko je pravio te TA peći će dobije platu. Ja znam iz prve ruke da je ono što kažu ove Vranjanci, teško si ga onom ambasadoru koji nije napravio neki posao negde gde je otišao da radi, da nije završio posao za neku firmu da izvozi. Oni su ozbiljno shvatili. Pa i da nije izloženo, bila je takva ekonomija, znalo je se. Magnohrom iz Kraljeva pravi TA peći, Elim iz Valjeva i ne znam da li još ko ima uopšte, a cela zemlja kupuje TA peći, lupam sad. Jesu bile liste čekanja za Stojadina? Normalno, znači pravi ta fabrika to i onda ima da proda sigurno. A kad ima sigurnu prodaju, on može da garantuje čovjeku i stalno radno mjesto. Da. Nije namet bio na poreske obveznike kao sad. Recimo, svi veliki donosioci prihoda, kao što su banke, trgovine, sve je to bilo u državnom vlasništvu, pa on onaj profit koji ostvari, on svrati u budžet. Odmah ja i ti treba da damo manju porezu. Dobro. I sad bankar, kad on ima profit, čovjek, njega ne interesuje tvoja poreska stvar. Ma uopšte ga ne interesuje. On taj deo zarade je njegov i on može da radi s njim šta hoće. A da je banka državna, klinac, on može da radi s njim šta hoće. Znači državno je, opet ide u budžet. Pa ćemo da vidimo da li ćemo pravimo još vrtića, da li ćemo da pravimo još fabrika, šta ćemo da radimo. Mi odlučujemo. A profit ostaje zajednici. A danas profit... Jeste, onako ide pojedincu. Šta danas Srbija ima od toga što je Fiat veliki izvoznik? Baš me interesuje šta Srbija od toga ima. Pa pričao si ti pre neki dan, ogromnu štetu, 10.000 evra po radnom mestu dajemo. E, ti to knjižiš posle kao izvezli smo više proizvoda, majke ti, pa šta je smisao? A ko je izvezao, mi ili Fiat? Pa tebi zadatak tvoj životni da prodaš med ili da ga daš žabe? Šta je tvoj sad životni zadatak? Znaš, i još možda i da daš po evro uz kilo. Pa to su apsurdne stvari, kad spustiš na nivo običnog čovjeka, to je apsurdno. Pa ja bi mogao to da radim kad bi uzimao od nekoga drugoga pare, pa se onda ja i življavam. Evo onda ja to od mog budžeta ja to ne mogu raditi. Ali ako imaš ti koga da oprdiš, što i da ne. E, onda je lako. To je to. Tako da, hoću ti kažem, ova današnja ekonomija je jedna ovako srpska ekonomija, evo što kaže Selaković. Kaže, mi smo napravili balans između ekonomije i politike. Kaže, stvarno ste napravili balans. Pa normalno, balans. Sve što nema jedno, nema politicarima druga. Treba, oni uzmu, znaš. To je balans. Za njih je komunizam ono već uveliko tu. Ono. Radiš prema mogućnostima, uzimaš prema potrebama. I zdravo, za njih je komunizam već tu. Oni su ušli u komunizam. Pa da vome, vidim ja to. Jasno je to meni na keca, ali proći će mnogo vremena, i ti se krećeš među ljudima, proći će mnogo vremena dok ljudi dođu, recimo, na tvoje zamisli. Proći će mnogo, ili moje, ili naših slušalaca, mnogo će vremena proći dok 50% ljudi, aj ne mora, ne govorim to zbog izbora, nego onako, zbog pameti, 50% ljudi dok dođe do tog zaključka. Proći mnogo ekonomija, vremena. Milane, ova obična je toliko prosta, da je to smešno. Ja sam običan čovjek, ali ako budemo imali vremena pa dođem da ti budem gost, možemo ja šta ćeš kad god doćeš. To je toliko prosto, sad da ne uzimamo vremena, zato možda treba cela emisija. Ova manipulativna ekonomija je komplikovana stvar.
gde ti treba na priču da izvlačariš ljude koji će da rade za tebe, da budu srećni što rade za tebe, a trpe glad. Jeste, ali realna ekonomija nije... E, to je nauka i to je komplikovano. Ekonomija koja treba da ima za cilj da unapredi državu i društvo, to je toliko prosto da je smešno. Jeste, ja to isto mislim. Žile, moramo prekinemo razgovore sad, kao što si primetio, idu vesti sad na svaki sat. Ajde, a ja ne smem preko Tosku snimati, jer inače mogu se skupljamo odavde. Onako. Ajde, zdravo. Hvala ti, druže, i prijatno, uvek si dobrodošao, znači kad god odlučiš da dođeš, bit ćeš gost u ovoj emisiji. Dobro, Milanče. Živi, bio i pozdrav i porodicu. Pozdrav i porodicu. Hvala, prijatno. E, politika balansa zvana duplo golo, kaže Tamara. Pa to, taman ti malo propadne ekonomija, ti za toliko spustiš politiku da izbalansiraš. Onda ti propadne politika, a ti spustiš malo ekonomiju da stigne politiku i to tako u nedogled. I Bojan kaže, da li ste prokomentarisali hrvatsku nabavku američkih raketa sa dometom od 300 km? Da, kako mali Perica zamišlja rat, sad oni nas zaspu i raketama i mi skinemo gaći i predamo se Hrvatskoj. Nije to tako, to je besmislica jedna. Šta će rade s tima, koliko oni tih raketa imaju, šta će, potope Srbiju, pa neće se desiti. Izdržala je Srbija mnogo više od tih njihovih bacača, ne znam čega. Ne mogu oni time, preće Todorić da dođe glave Srbiji nego rakete Hrvatske. E, pa kome srce ne zaigra kad Rusi krenu, taj je bez srca, kaže Zoran. Sa Stojanom se slaže i sremski seljak, tako je. E, vi ćete sad slušati vesti, ja odam na pauzu i vratit ću se kad stignem, da ću se vratiti, nemam pojma, Aleksandra, teraj, šta znaš. Vraćamo se u Dnev Srbije, Mićo, a Mićo zvao pa ga nismo uvažili dobro, Mile kaže, Rešetnikov je mozak, to vam je kao kad Bžežinski za zapad, samo što je još jači. Bžežinski, sve samo nije naivan. I ta doktrina koju je Amerika sprovodila, sad ja ne mogu da kažem da je Bžežinski jedini inspirator te doktrine, ali dok su sledili tu doktrinu, širili su se, pljačkali su, e sad postoji drugo nešto. Doktrina mora se menja, čak i najbolja doktrina ima rok trajanja. A Bžežinski je vrlo star čovek i uopšte ta ekipa koja je smislila tu doktrinu prljenja celog sveta je ostarila, i kao i svi stari ljudi nisu spremni da promene bilo šta. Moraće da dođe do smene generacija da bi Amerika pronašla novi plan. I ne sumnjam da će pronaći, samo što će svaki sledeći plan trajati sve kraće. To je priroda stvari, tako mora da bude. To ne zavisi, može bude suvi genije negde da sedi, ali došlo je vreme, prosto dogoreva nešto i to je to. Drugi Mićo, odnosno Petlić, kaže sledeće. Milanče, intervencija Rusije u Siriji je konačno jedan novi moment u savremenim odnosima u svetu. Moment koji pokazuje svu našu zablodu o snazi NATO pakta kao glavnog šerifa sveta. Pa mi nismo imali tu zablodu, pa nas nisu mogli da slome. Slomili su nas pregovorima, nekim i pretnjama. Misli sad, meni je 99. bilo jasno da oni imaju šanse, nemaju protiv ozbiljne države. Osim toga, pokazuje koji stepen poniznosti ulizištva zemalja Evrope kao kolonije koje pokazuju gazdi preko bare, šta treba dalje očekivati, razvoj ekonomsko-finansijski pa i vojni poluga kao što je BRICS banka, slabljenje ili u najmanje lošoj varijanti za zapad novo usklađivanje propisa rada MMF-a, rada UN u duhu propisa novih odnosa koji nastupaju stupanjem na scenu koalicije Rusije i Kine. Sve u svemu mislim da do velikog globalnog rata neće doći osim prekompozicije odnosa sila u svetu. Ja tvrdim i evo, vreme će pokazati sam u pravu da Amerika neće mirno gledati kako postaje broj 2 pa broj 3. Oni ne mogu sebi to da dozvole. To je psihologija zapadnog čovjeka kojom se mi nikada ne bavimo, jer mislimo da i Kinez i Šveđanin i Bušmanin isto misle zato što isto jedu, isto kake, isto, eto, to su civilizacije, odnosno kultura oblikuje čovjeka. Zapad pola milenijuma živi sa osjećanjem superiornosti i sa osjećanjem treba pljačkati ceo svet. Oni ne mogu da stanu na mesto broj 2. Psihološki to ne može. Ne zapadni čovek, ne Amerikanac. Amerikanac je sve, samo nije više Evropljanin. Promenilo se mnogo toga. Ali oni koji vode igru. Pa zar stvarno neko misli će engleski plemići pristati da gledaju u leđa ruskim seljacima? Oni to mentalno ne mogu da preguraju. To je prosto tako. I postaće vrlo nervozni i nuklearni rat je veoma izgledan u budućnosti, možda ne totalni, možda samo neka razmena salvi kratkih,
ali ono što je za Ameriku danas tragično, ona konvencionalno više ne može da uradi ništa. U konvencionalnom ratu je nemoćna. I to je ono što je bitno ograničenje, a nuklearni rat je batina sa dva kraja, za razliku od ono kad lupaš Afganistan, pa je to batina s jednim krajem. Međutim, neće oni moći da preguraju to. Jedino što može eventualno da ispreči u tome je izrazita ruska ili kineska tehnološka superiornost u tom slučaju. Odnosno da su u stanju da ometu američke rakete, a da plasiraju svoje. Onog trenutka kad to Amerikanci znaju, tog trenutka više neće ni probati. Ali dotle, siguran sam da sanjare o tome. To nema šanse. Što se tiče američke politike, pre ili kasnije, ako već nisu, će doći do zaključka da je njihova budućnost u tome da se ukline između Rusije i Kine. Odnosno da paktiraju sa jednom protiv druge. Ukoliko imaju tu diplomatsku, kako bi rekao, snagu. To je jedina budućnost za Ameriku koju ja vidim u ovom trenutku gde Amerika može da opstane. Dakle, ako se uklini između Rusije i Kine, u ovom trenutku se to ne osjeća, ali, kao što je nekad govorila ona poslovica, Latini su stare varalice, pa Amerikanci i Englezi nisu manje varalice od Latina. Rade kaže, dobar dan i srećan rad. Jasno je da USA ne može da pljačka više po svetu. Iskreno verujem da je ostala još Kanada. Ovde mogu da čerupaju, zdrav Kanađan ima veliku odbojnost prema komšiji iz United States i svestan je da mu sa te strane preti opasnost. Uništiše i za naftu. Ovde nafta raste cena da bi stanovnik USA mogao da kupi gorivo po istoj ceni. Daleko da branim i žalim Kanađane. A Kanade rade to, znaš, bolje nego ja. Džin na staklenim nogama, zemlja ogromnih resursa i vrlo, kako bih rekao, nekompaktnog stanovništva i svega toga. To, dok Kanada postane ozbiljna država koja može se izvući iz Amerike, to je još jedna strašna opasnost za Ameriku. Latinska Amerika se menja. Amerika više ni na svom kontinentu nije bezbedna. Ona je bezbedna još uvek od rata, ali više nije apsolutna. Dakle, Amerika jeste u punom opadanju, samo što za zemlje tipa Srbije to opadanje može mnogo dugo da traje. To što oni ne mogu da okrenje Rusiju ne znači da ne mogu da okrenje Srbiju. To je mukica. Kaže, Stanislav Milane, molim te, reci mi gde je objavljen tekst Rešetnikova koji pominješ. E sad, mislim na NSPM da sam ga video, čekaj da pogledam još jedan put, ajde sad da te ne lažem. Samo trenutak. Da li sam ga tu našao ili sam ga našao negde drugde? Izgleda nisam tu. Nisam na NSPM. E, jeste, na NSPM. Na NSPM pogledaj Hroniku. NSPM Hronika, pa ćeš tu naći taj tekst. Da im samo ovo što kaže. Marko piše, tačno je to oko Rusije i Sirije, ali nama je sad važna Crna Gora, da vidimo da li možemo da odložimo dolazak NATO-a, Crna Gora nam je važnija. Košulja bliže od kaputa, vas da bilo i biće, tu nema, nego posle ove posete Stoltenberga imat ćemo ozbiljan problem u Crnoj Gori. On je na vrlo jedan perfidan, ali snažan način podržao Mila, preporučujući mu praktično da ulazak u NATO pakt, pridruživanje, bude izglasano u parlamentu. To je najveća opasnost koja u ovom trenutku preti Crnoj Gori. Da je on rekao ne može, mora referendumom, ovi bi dobili speed, ovi što protestuju protiv Mila, ma zemlju ne bi doticali, a ovako su ih vratili unazad 15 dana. Tim pre što u samom tom frontu koji demonstrira protiv Mila nisu homogeni, ima i onih koji su za NATO. Nažalost, kaže Dejan, svih prethodnih godina Srbija odstupala i pomagala bivšim republikama da formiraju svoje države, a posle bombardovanja 99. umesto da nastavi traženje hleba u Ujedinjenim nacijama preko rezolucije 1244, njene vlasti su 2010. odnosno Tadić, odlučili da potraže pogaču u Evropskoj uniji, a svi kasniji sporazumi potpisani sa šiptarskim vlastima na Kosovu i Metohiji, po nalozima iz Brisela, kretali su se u pravcu nastajanja za okruživanja i učvršćivanja druge albanske države u Evropi. Vlast je mnogo mila i tamo posle neko ode sa nje, pa i po cenu gubitka države srpskog naroda. Mora nešto ti znači država srpskog naroda.
Ovi su unutrašnje prazni, njima ništa ne znači država srpskog naroda, ništa im ne znači srpstvo. I u tom smislu, tu nema sreće. Ne treba se uopšte zavarati, očekivati od nekoga ko u sebi nema. On čak, iako teoretski negde pređe na srpsku politiku, nije prešao zato što je Srbin i što mu je stalo do Srbije, nego samo zato što je tu video svoj interes. Prema tome, neki Obrenović, kakav god da je, kurvar kao Milan Obrenović ili slaba ličnost kao Aleksandar Obrenović, uvek mu je Srbija bila na prvom mestu. I kad su pogrešno radili, bilo je. Sjetite se samo da je Milan Obrenović ratovao protiv Bugarske, da se ona ne bi proširila. I to ne na naš račun, nego na sasvim tuđ račun da se proširi. To je ozbiljna državnička odluka, visokog ranga. Što smo mi taj rat izgubili, to je stvar loše pripreme, loše u tom trenutku vojske. Ali to je visoka državnička mudrost. Dakle, ti ne smeš da dozvoliš da na tvojim granicama iko ojača. Pre nego što ojača moraš da reaguješ, posle je kasno. Dakle, oni su imali ozbiljno brinuli o Srbiji. Njemu presto ničim nije bio ugrožen time što se Bugarska povećala. Ništa njegov presto time nije postao klimavi. Naprotiv, izgubljenim ratom mu je postao klimavi. Ali bio veliki državnik pa je bacio kocku. Drugim rečima, prirodan odgovor na ono što se Hrvatska naoružava, u najmanju ruku bi bilo da se mi naoružamo. Ne zato što će Hrvatska sa nekoliko starih NATO sistema da upropasti Srbiju. To se neće desiti. Ali mora se razmišlja drugačije. Mora se, slušao sam Vučića kad priča, kao, ajde kao da se ne lažemo, otprilike tako nekako, 98% Srba nikad nije videlo, ne znam, gazivode ili nije videlo klinu i tako dalje, pa je to argument za dizanje ruku. Ja pretpostavljam da 99,95% Engleza nikada nije videlo Foklande. Niti bilo na njima. Tako ja mislim. Možda se varam, možda imaju neke ekskurzije za tamo, ali nešto nisam siguran. I da li je to Englezima bio argument da ne brane Foklande? Naravno da nije. Niko nije tolika vrana. Ti mora pokažeš zube odmah, a ne sa zakašnjenjem. Mi smo prešli na tu filozofiju, ma kao, neće nam niko ništa. To je vrlo nerazumno. To je ono, šetaš kao belac Harlemom u 3 ujutru i kažeš, ma neće mi niko ništa. To nije politika, to ja nemam reči šta bi to moglo bude. To je nešto što meni uopšte nije jasno. Međutim, to je balans politike i ekonomije, što bi rekao Nikola Selaković. Ekonomija, prosjačka politika, prosjačka, i tu je napravljen taj balans. To je to. Nikola kaže, s obzirom da vozim kamion po celoj Americi, mogu reći da je cena u nekim njenim državama značajno skočila. Naprimjer, u Indijani je pre par meseci cena dizela bila oko 2,40 po galonu, galon je 3,84 litra, danas je 2,60 i preko. Ne deluje mnogo, ali zapravo jeste vrlo primetno. Da stvar bude interesantnija, jel da, cena galona skače u trenutku kad nafta nikad nije bila jeftinija na svjetskom tržištu. Verovatno. Amerika, pretpostavljam ja, Nikola, ne znam ja to tačno, ali pretpostavljam da Amerika mora da stipendira malo Saudi Arabiju i ove koji gube na ceni nafte. Jer oni su ubedili Saudi Arabiju, pazi što Rusija prodaje 2,5 puta jeftinije nego pre godinu dana. Ajde, upropaštavaš Rusiju. Ali ti upropaštavaš i svoje saveznike koji to rade. E, nešto mora i njima da se vrati. Takođe, nastavlja Nikola, sve manje posla, kažu, privreda lagano usporava. Oni imaju metodologiju obračuna društvenog rasta i prihoda zaposlenosti vrlo čudnu. Dakle, onaj način na kojem Amerika to obračunava je otprilike kao Vučićev model. Prikazuju ono što nemaju. Očekivane pare izjednačavaju sa dospelim parama. To je ono kako Vučić, on, kao što ga zeza onaj u spotu, ono, $2 miliona plus kola plus kukuruz, ono, sve to lepo sabere, a to sve zajedno nema veze. U celoj stvari američka privreda mora da se gasi jer nema proizvodnje. To je srž cele stvari. Trange frange, prodaja paučine i magle konzervirane, vredi samo dotle dok ti rade nosači aviona. Dakle, dok ti stvaraju tržišta. Onog trenutka kad te neko suzbije u tržištima, nemaš tržišta,
ti više unutrašnji privredni model nemaš. Jer ti sve moraš da kupiš, ti prodaješ samo pamet. Ako nema kupca za pamet, ti nemaš pare. Nemaš od koga kupiš ništa. A nemaš moć da flotom prinudiš nekoga da ti prodaje jeftino, a da ti njemu pamet prodaješ skupo. On tebi opipljive proizvode za dž, a ti njemu maglu za skupe pare. I tog trenutka kad ta sprega više ne radi, vojno-industrijski kompleks koji Americi omogućava privilegovan položaj u svetu, ako to ne upadne, Amerika mora da padne. Šta god joj proricali, moćna, velika, jeste, sve je to tačno i neće pasti u danu. Ali to tako mora da bude. To je logika življenja, to čak nema mnogo veze ni sa ekonomijom. Samo u grubim crtama. Rešetnikov je na faktima. Ja ga nađu na NSPM. Evo, šalje mi ovaj Borat Rešetnikov, sirijska lekcija vazalima. Džabe mi šalješ, ja to već ispričam. Mićo kaže, na faktima, Milanče, sad pročitah tekst na fakti.org i postavim ja pitanje, ko je najveća zagonetka u Srbiji? Pa Vučić je stvarni rejting. Nije. Vučić ima dosta dobar rejting. Nemojte se zavaravati, to je priča kao Vučić nema podršku. Vučić ima onu podršku koja mu je potrebna. Dovoljnu podršku ima, onoliku kolika mu je potrebna, toliku ima. On mora da ima podršku, mora padne na 10%, 12% mora padne da bi izgubio izbore i to pitanje od koga da izgubi izbore. Dakle, ne znači da ako Vučiću padne podrška, ajde špekulišemo teoretski, padne mu podrška na 15% u biračkom telu. Pretpostavimo da je svaki sedmi Srbin, što nije nerealno pretpostaviti, ili potkupljen ili nedovoljno inteligentan da shvati igru. Još uvek ne znači da gro glasova ostalih neće pokupiti oni koji jednako malo vole Srbiju kao Vučić. Zašto mi mislimo sve što Vučić izgubi dobija neko naš? To nije tako. Evo, posljednji izbori i pretposlednji, naročito 2012. su to pokazali. Ubedljivo su pokazali da to što gubi Tadić ne znači da dobija neko ko je Srbin. Ne smemo na to se oslonimo tako linearno. To ovako delo je vrlo simpatično. Njemu pada rejting, to što njemu padne, kome se preseljava? Preseljava se ili žutima, ili Dačiću, ili u najboljem slučaju Šešelju, koji će onog trenutka kad uđe u Skupštinu raditi ono što je celog života vrlo uspešno radio, a to znači iznajmljivati podršku bilo kome. No, uopšte nema dobre računice. Pad Vučićevog rejtinga u ovom trenutku ništa ne znači za Srbiju. Za Srbiju znači stvaranje moćne alternative. Ne, ni za slabih stranaka koje u matematičkom sabiranju traže svoju snagu. To nije nikakvo rešenje za Srbiju. Stvaranje jedne nove priče, potpuno snažne, autentične, koja može da se nosi sa ovima na vlasti. A te naivne priče o tome, kao aj, mi će se udružimo, pa ćemo, saberemo, i onda oni koji Vučić, auto plus ovo plus kukuruz, mi imamo 4,5%. To je ili 5% ili 6%, to su isto tako banalne priče. Tako da moguće da je Vučićev rejting nešto pao i on ima prirodnu granicu pada. Dakle, prirodna granica pada za Vučića je neispunjavanje obećanja, odnosno buđenje onih u članstvu SNS-a koji nisu dobili ništa. To je za njega mnogo veća opasnost nego opozicija. Više može da izgubi tih koji nisu dobili posao ili neku privilegiju nego što opozicija sebi može. Drugim rečima, ako mu padne rejting za 5%, to je ono što opozicija može samo maštati u ovom trenutku. A njemu 5% može unutrašnji rejting padne jer razočarane stranke recimo ne izađu na glasanje. Ili glasaju protiv njega. To je prirodni, ono, ova grupa jedna koja je verovatno negde oko 7-8, po mojoj nekoj računici, 7-8% biračkog tela, to je ona ekipa koja pripada svakome ko ima TV. Dakle, prirodna granica pada te grupe da Vučiću izvuku medije iz ruku. Odnosno se medije okrenu protiv njega. Tog trenutka on je završio karijeru. Ali, pod ovim okolnostima, kakve jesu danas, Vučićev
rejting je u ovom trenutku nesumnjiv. Dovoljno mu je 15% biračkog tela, uopšte ne mora se brine za više. Da li mi imamo vremena, evo sad stiže poruka od mog druga Miloša, da li imamo vremena da koliko nam je vreme da si igramo parlamentarnih igrica, mi ga imamo i nemamo. Mi vreme možemo da kupimo samo daljim propadanjem. Mi ne možemo vreme kupimo ničim drugim. Znači, samo daljim propadanjem i ličnim, i Srbije, i svega drugog, možemo kupujemo vreme za parlamentarne igrice. I da u tome solidarno učestvuju vlast današnja i dve grupacije van parlamentarne opozicije, ona žuta i ona patriotska. Svi moraju solidarno da učestvuju u tom daljem propadanju Srbije, jer svako ko je pristao na pravila igre ovog sistema, pristao je dobrovoljno na propadanje Srbije, koja čeka da ga on izbavi kroz parlamentarizam. Pa tako jedno, dva, tri izborna ciklusa do 2025. i super, dolaze patriote, samo što posle 10 godina u Skupštini taj nikad više neće biti patriot. Ko je prošao kroz ovu Srpsku skupštinu, kao da je prošao kroz živo blato, tu više nema izlaska. I ta priča je, taj krak priče je mrtav. To je mrtvaja, ono što kažu, suvaja, krak reke koji se isušio. Dakle, čekanje je poslednja strategija. S druge strane, nemamo vremena ako hoćemo sačuvamo još nešto malo što je ostalo. Ako nećemo, svo vreme ovog sveta je pred nama. Možemo onda koliko hoćemo i šta hoćemo. Ako smo rešili da propadnemo do kraja, onda imamo vremena kao niko što nikad nije imao. Jer onda je svo vreme ovog sveta tvoje. Kaže, Tanja, neka mi Bog pomogne, već zanim osjećam blagu grižu savesti, ne bi trebalo da me obraduje bombardovanje bilo koga, naročito posle našeg iskustva, ali od kako su počeli da čiste Siriju od zla je počelo mi sviće. Da li ću dočekati zoru, ne znam, ili kad počne svetlosti, dođe dan. Što se Rusije tiče, ovo su morali da urade zbog sobstvenog opstanka, pokazali su ne protiv svoje sabraće u Ukrajini, gde ih je Zapad gurao, nego protiv stvarnog zla. Da nisu, razdilo bi se prema Rusiji, o nama i da ne pričamo. Amerika ratuje da bi opstala, ništa drugo i ne znaju da urade, i to potpuno neviteški. Tuku slabije po sistemu, dvojica drže dok treći bije. A protiv zla čovek ne sme da ostane ravnodušan. Ono što je, recimo, uspelo, Tanja, lepo se osročila, ono što je Amerikancima uspelo u Afganistanu, a Rusima nije uspelo. Gde je razlog što ova američka intervencija u Afganistanu još nije propala do kraja? Rusi su nastupili ideološki. Oni su stvarali komunizam u Afganistanu. Bio je onaj Nadžibullah, koga su posle obesili u banderu kad su ga talibani pobedili. I Rusi su napravili jednu dosta dobru priču, jer Nadžibullah, koji je bilo potrebno, ako me pamćenje vara, dve godine da ga obese talibani, odnosno ga pobede. Kad bi Amerikanci došli danas, kad bi otišli iz Afganistana, mislim da bi 15 minuta bilo mnogo da obese njihovog promotera tamo u Afganistanu. Dakle, njihov režim tamo ne bi poživio nikoliko vijetnamski. Vijetnamski je poživeo od prilike 3 do 5 minuta posle odlaska Amerikanaca. Bukvalno. Bukvalno toliko. Amerikanci gde god dolaze razaraju. Rusi su uspeli instaliraju komunizam, pa taj Nadžibullah se održao dve godine, što znači da ipak nešto tu postojalo. Sa druge strane, zašto Amerika superiorna? Ona sve umrežava interesno. Ja tebi, ti meni, diluj, prodaj mak, muljaj, radi šta god hoćeš. Ja ću ti plaćam, kao američka država, ću ti plaćam za prolazak mojih kamiona. Određenu cifru ću plaćati talibanima ili bilo ko, što Rusima nikad ne bi palo napad da urade. Tu je snaga Amerike, što se ona, kao i čitav zapad, kao i čitava filozofija zapada, kao i kapitalizam, šta god mi o njemu misli, uvek obraća onom najgorem što postoji u čoveku. Što ne znači, dakle, čovjek ima svoju dobru i lošu stranu, i taj kapitalizam se obraća ono što je najgore u čovjeku, to traži, da se na njega osloni. Socijalizam se obraća onom najboljem u čovjeku, bilo je tu mnogo foliranja, bilo je tu mnogo iskorišćavanja, lukrativni ljudi odlično se snalaze u takvim vodama. Ja govorim o načelnom obraćanju, dakle, ne o uspešnom, nego o načelnom obraćanju. Amerikanci imaju potpuno odsustvo morala u spoljnoj politici. To nekad nije loše za jednu državu, ali kad okupiraš nekoga, to je efikasnije.
jer se osloniš na osobe u toj zemlji, petu kolonu praviš od amoralnih tipova, kakve jeli, kakve želiš, od ljudi koji su u stanju rođenu majku menjaju za položaj i tako dalje. To je stabilnije, na jedan svoj uvrnut način, stabilnije nego kad to radiš od ljudi koji veruju nešto. Jer je većina ljudi ipak više voli stomak nego glavu. To počiva na nekim osnovnim premisama ljudske prirode, zato mislim da Amerikanci to rade na svoj način spretnije, ali pobuđuju najgore. I oni kad odu, iza njih ostaje spaljena zemlja. Ne spaljena bombama, moralno spaljena, kulturno spaljena, vrednostno spaljena, iza njih ne ostaje ništa, ostaje pustinja. Ako preduzmemo nešto van parlamentarnog sistema na ulici, dobit ćemo sankcije od Evropske unije za 12 sati, a šta ćemo onda da jedemo, kaže Miloš. Verovatno bismo dobili, ako ne samo sankcije, možda bi pridružili zaštitu demokratije u Srbiji putem batine. Sve je moguće. Sve je moguće. Ja sam lično mišljena da vredi izdržati sankcije. Vredi jesti koru leba dnevno, ali vratiti slobodu. A Srbija valjda i pod sankcijama može svakome da obezbedi pola kila leba danas. Ako ne može, onda naše postojanje potpuno izlišno. Onda i treba nestanemo, ako ne možemo, to do duše Vučić ne može svakom da obeća pola kila leba danas, ali u nekim normalnim okolnostima ja ne vidim šta bi bio problem, pa Srbija u ratovima nije bila gladna. Kad se drvenim plugom moralo. I kad su krave dale 5 litara mleka, buša ona i sve to, pa nije bila gladna Srbija. Da bi bila gladna ovakva zemlja kao što je Srbija, ona mora sistematski da bude dovođena u tu poziciju, ona ne može spontano da bude gladna. Tako da, mislim da Srbija, te sankcije možda bi nas vratili 50 godina unazad, tehnološki, što danas i nije mnogo važno, vratili smo se sami, ali može se živjeti i bez tehnologije. Pitanje je da li se može živjeti bez slobode. Odnosno, hoćemo li da preživimo kao pojedinci, tako se može živjeti bez slobode. Ako hoćemo da preživimo kao narod, onda bez slobode ne možemo da preživimo. Ne vidim kako jedan narod može živjeti bez slobode, a da se ne raspadne. Jer ipak ono što smo mi živjeli po Turcima, ako neko i tu analogiju hoće da povuče, definitivno su Srbi bili pod Turcima slobodan narod. Kaže Vuk Karadžić da Srbin mogao živjeti 60 godina da ne sredne Turčina nigde. Dakle, Srbi nisu bili u onom ropstvu lanci na ruke i šta ja znam. To je bilo jedno ropstvo, onako porez neki plaćaš, to bi plaćao i svom feudalcu isto, tako. Dakle, Srbi su bili slobodni pod Turcima otprilike koliko i pod Nemanjićima. Nije to bila neka manja sloboda, osim možda verskih sloboda. I dodaje Miloš, slažem se da vredi pokušati. Da, dok se boriš, imaš šansu. Kad prestaneš se boriš i onih 1% šanse ili 0,5% šanse nestaje. Imao si malu šansu protiv NATO pakta, objektivno smo imali malu šansu, ali je ta šansa još uvek bila, da kažem, veća nego da se nismo borili. Kad se ne boriš, tebi sve taman. Nema bolje. Ne boriš se i rešen problem. Kad se boriš, onda, naravno, krvave se gaće, ali ima šansu. E, samo što smo mi ubeđeni kao građani danas iz nekog čudnog razloga, mi danas kao građani verujemo da se može steći i sloboda, i privreda, i kultura, tako što sediš na dupetu i ne radiš ništa. Odakle ta ideja kod nas prodrala, ja lepo nisam pametan. Mislim, jedan kamenčić neće se pomeriti dok se ne sagneš, bar ga šutneš. A mi verujemo da je, eto, idemo u Evropsku uniju i to je dovoljno, čak i da je priča tačna. Da je tamo med i mleko, naravno, nigde nema med i mleko bez pokretanja guzice, ali čak i da je ta priča tačna, nije mi jasno kako princip može da te nahrani. Kako princip može ti kupiti cipele? To mi nikad neće biti jasno. Kako su Srbi prešli na tu idiotsku filozofiju da tako može da se živi? Naravno, ne svi Srbi, ali onaj društveno poželjni Srbin, dakle onaj Srbin koga mi volimo, građanin, modernista, ja se gušim u njihovom dahu tog modernizma, meni je to odvratno. Ali taj Srbin veruje, stvarno, ozbiljno veruje da će mu se pozlatiti put negde, a ne rad. Takvu budalaštinu čovjek ne može da dočara sebi.
A vidite, građani, čak i vrlo pametni ljudi, samo zato što su građani, gutaju u to. Misle, eto, to je moguće. Čak i pametan čovjek koji je građanin, čak i glup čovjek koji je seljak, ne veruje u tu priču. Čak i glupi onaj koji je na selu ispod proseka seoskog, ne veruje u tu priču jer iskustveno zna da mora da se sagne, da kopa, da nešto radi da bi mu se vratilo. Ne treba za to IQ od 150. Ali mi iz nekog razloga verujemo u Deda Mraza, prešli smo na tu priču o Deda Mrazu i sad je to vrlo teško odučiti ljude. Kako je došlo do toga? Nemam pojma. Nekako se to izdešavalo u posljednjih 100 godina. Možda je u Srbiji narastao taj sloj koji suštinski ne radi ništa. Dakle, čitav jedan činovnički aparat koji postoji vek i po ovde, koji ne radi ništa i prima platu. I onda veruje da se može živeti od prodaje magle. Naravno, jedan sloj može da živi od prodaje magle, to je činovnički aparat, ali njega neko mora hrani. Jer sad ti upropaštavaš onoga ko te hrani svojom filozofijom. Onaj cinični činovnički aparat Obrenovića, pa donekle i Karađorđevića, koji je tačno znao da živi na krbači naroda, njemu nije padao napad da ubije taj narod. Znao da živi od njega. Ovo činovništvo je kao ona škorpija koja je tražila od žabe da je prenese preko vode, pa se žaba uplašila i rekla: plašim se, ubošćeš me, udavit ćemo se. Škorpija kaže: pa nisam luda da te ubodem, da te ubijem otrovom, mene nosiš na leđima. I žabi se tučni kao dobar argument i krene. I kad su bili na pola reke, škorpija ubode žabu. I žaba kaže: pa budalo, umrećemo oboje, ubila si me, ja te nosim na leđima. A škorpija kaže: šta da radim, takva mi je narav. E, mi smo stigli u fazu, pa šta da radim, takva nam je narav, nek crknemo, takva nam je narav. To jednostavno nije zdrava filozofija. Slušate Žiku kad priča, to vam je jedna zdrava filozofija za koju ja mislim da čak Žika nije ni prvi koji je smislio, dakle, to je filozofija našeg naroda. Radinost, kako bih rekao, radne navike, jedno uverenje da dok ne izađeš iz kuće ništa nećeš raditi, znači moraš da ustaneš rano, mora, to je zdravo jedno osjećanje koje svaki srpski seljak imao 2000 godine. I onda se pojavila jedna bulumenta koja misli da od ideologije može se živjeti. Iz početka od ideologije jugoslovenstva, između dva svetska rata, kasnije kad je to dobro razrađeno, posle se videlo može se živjeti od svake ideologije. U tom smeru se, kaže Miloš, stalno vrši medijski spin. Da, stalno se vrši medijski spin da može se živi, što kažu klinci, na guzu, onako, evo, tek onako može se živi. Može na nečijoj grbači, ali ti ubijaš i onoga na čijoj grbači jašiš, to je problem. Mićo kaže, fakti su objavili ovu senzaciju. Danas se u sudu otkrilo da je odmah posle incidenta u vladi Srbije Andrej Vučić u prisustvu premijera komandanta... Čekaj, bre, to čemu se radi? Ili ja nisam došao na početak vesti. Čekaj sekund, jedan samo Mićo. Nisam znao kakav je to incident bio. Sad mi pričaš iz sredine. Aha, da je Andrej Vučić imao susret sa pripadnicima žandarmerije koji su ga napali. Takođe, da je žandarm Dalibor Đorđević tvrdio da ga je Andrej Vučić udario u usnu, našto mu je on rekao da laže, a da je Aleksandar Vučić pitao Đorđevića gde je udare, našto je pokazao usnu, posle čega mu je Vučić rekao, Aleksandar Vučić rekao da bi sigurno ostao neki trag od udarca da se to zaista dogodilo. To već odavno znamo, on je istražni sudija, javni tužilac i sudija koji izriče konačnu presudu. Ajde sad ti pogodi kako će taj sudija da presudi. On zna da mu dušu ne drži taj žandarm nego Vučić. Ajde sad pogađamo kako će presudi. Uopšte nije teško, verujem. Vrlo lako. Sa druge strane, cela ta priča o njegovom susretu sa žandarima sa obe strane za udara. Sa obe strane za udara. Ja verujem da je on načinio neki potez zbog koga su ga žandari prvi put udarili. Ali ono produženo prebijanje ne spada u opis službe. Šta ti ima ga biješ sledećih 50 metara? Šta to znači? Lisice na ruke i apšenje, udario policajca, pa što ne ga biješ 50 metara, apsi ga. Ne ga biješ više, on, zato postoji nešto, međutim, to je sa obe strane za udara priča, to je tako. Aha, dobro. Nenad kaže, Milane, današnja vojska Amerike je plaćenička družina koja radi za velike američke kompanije od Coca-Cola, McDonalda, Filipa Morisa i bankarskih korporacija.
Mi Srbi smo se u to uverili, ako se okrenemo oko sebe, može se videti šta te kompanije imaju. Neki od tih kompanija imaju 10-15 puta veći godišnji budžet nego Srbija. Drveni plug si sam deljao, a sad dok isplatiš John Deere-a, dođe ti taman ko da oreš drvenim plugom, jer su isekli struju i emeru. Da, upravo tako, Bojane. Tačno ti to dođe. Evo sad za kraj da kažem na brzinu samo. Nekada je sva dobit u poljoprivredi, tačno je da je bila ekstenzivna, dakle mali prinos po hektaru i tako dalje, sav prihod je bio domaćinov. Rashod nije imao nikakav, radio je sam, konji su vukli, čeljad pomagala, seme od prošle godine, rashod bio nikakav. Danas je rod neverovatan, ali evo, baš mi je žao što sa Žikom nikada o tome nisam pričao, on će sigurno znati cifre. Ozbiljno je pitanje, koji deo, recimo, žita danas ostaje seljaku kad isplati sve troškove koje ima? Ja sam prilično siguran da to nije ništa više od onoga što je njegov deda imao na istoj parceli. Samo što je deda, jel, nije kupovao đubrivo, nego ti isti konji i krave koji su vukli, to se bacalo na njivu. Dakle, ono je bio jedan ekosistem, gotovo pa ekosistem, a danas je drugačije. I sad, to je samo pitanje ono što kaže doživljaja nečega. Odeš na njivu, ono, puko kukuruz, imaš ga 5 tona, od toga 4 tone nisu tvoje dok si ga pogledao, treba platiš gorivo, đubrivo, prskanje, 300 čuda, a lepo izgleda, ono, pune oči. To je tako. To su bili sve poruke, ajde, polako se rastajemo. Aleksandra kaže, dosta si, kaže. Šta si ona rekla? Koji si glagol upotrebila? Kaže, moj deda je sam deljao plug, kaže Bojan. Pa bre, nije ni bilo na svaki 50 metara majstor za nešto. Tako zaista i bilo. To je sad ovako, u moderna vremena, znaš, to tako ide. I... da nije nešto novo naišlo, među vremenu, samo ispratim posljednje vesti. Andrej Vučić na suđenju Smoreci žandara, žandarmi su me krnički tukli. Tačno. Predrag Mali dobija anonimne pretnje, zabrinut sam, svi su u pravu. Ovi su ga stvarno tukli, on je njima nešto droge. Svi su u pravu kad o drugima govore, a lažu kad govore o sebi. To tako ide. To je ova moderna evropska Srbija. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije. Ja sam sa vama sutra ponovo od 10 časova, a sad ću u studiju ući moj kolega Miodrag Z. Kažem Z, da ne je bilo Žarković, nego Zarković. Posle njega Ćirilica. A za ostalo, pa neki oni malo najavljuju. Šta samo ja najavljam sve? Tako najavljam sledećeg, da bom. Ja vam želim prijatno večer. Radio Snaga naroda.